Pozdrav ljudi, dobrodošli u 6. epizodu Hat-trick podcasta. Ponovo smo tu, Sreten i ja. I pričat ćemo danas, pa sigurno preko 2 sata. To je zagarantovano. Pa šta se sve dešavalo, šta sve ima ove nedelje, odnosno sigurno će ovo trajati preko 2 sata. Svakako, ovo je praktično prva sedmica sa evropskim takmičenjima i između svega onoga što se dešava, dva uzbudljiva kola Premier Lige, jedno koje je odigrano, jedno koje će biti odigrano sa dva velika derbija, tako da ima mnogo detalja, ima uzbudljivih mečeva koji su odigrani širom ostalih liga i koji će biti odigrani. Tako da ima nekih novotarija i uz neke standardne segmente, pa možemo da krenemo. Možemo, hoćemo prvo od Premier Lige, šta se tamo... Da, osvrt na četvrto kolo. E sad, ti si mnogo više utakmica gledao. Pa jesam, zato što sam bio sprečen da radim, prezdravio sam, aj tako da kažem, preživeo sam. Da, dobro, sad je sve u redu. Da krenem odmah od derbija Severnog Londona, ja nisam mogao da pogledam tu utakmicu jer sam radio u isto vreme, tako da daj mi ti svoje zapažanje. Pa ništa, prvo, najveći odjeci su, evo vidim da je Paul Merson rekao da ne bi trebalo da je priznat gol Gabriela, da je svemu prethodio faul nad Romerom, to je njegovo mišljenje. Dakle, Paul Merson je rekao svoje mišljenje. Utisak i naše kolege nadređenog Nenada Milovanovića je bio takav da je upitna situacija. Tako da svakako nije bila čista situacija, ali ajde generalno da kažemo da je to za neke standardne Premier lige prošlo i da to nije bio detalj koji je sad onako baš krucijalan. Uglavnom, što se tiče same utakmice, ja sam zadovoljan ne navijački, nego sam zadovoljan što Arsenal bez Edegarda i Rajsa je uspeo da odigra tako disciplinovanu utakmicu, uspeo da svede vrline Tottenhema na minimum, da ne budu toliko opasni. Arteta je uradio ono što se od njega očekuje, da u svakoj velikoj utakmici u derbiju u principu onako taktički umiri rivala i baš je bilo dosta tekstova na tu temu da je Arsenal defanzivno stajao jako dobro i ono što je jako bitno što je Arsenal dobio ovu utakmicu je da se pošalje poruka pred direktno gostovanje Manchester City da su i dalje tu. Jer da se desilo bilo šta drugo, već sad bismo znali da je City apsolutni favorit za osvajanje titule i jeste prvi definitivno kao jedini tim sa maksimalnim brojem bodova. Što se tiče Tottenhema, opet im ostaje za nauk to da umeju da igraju atraktivno, imaju mnogo talenta napred, Postekoglu je neko ko je spreman da preuzme rizik da navijačima bude zanimljivo, ali mislim u svemu tome nisam siguran koliko oni mogu i dalje da igraju na rezultat kada bude stani pani. Znači Newcastle su demolirali po broju šuteva, izgubili su, sada nisu bili toliko dobri, nisu bili nadmoćni, nisu zaslužili pobedu, iskontrolisao je Arteta utakmicu, ali opet sa druge strane Tottenhamu fali malo toga da nekad ne prime gol kad mogu da ga ne prime, a da ga daju i da prođu bolje. Što se tiče nekih individualnih performansi, nema šta, defanzivno su izneli to Saliba i Gabriel, imali su veliku pomoć ostalih, nije se osetilo previše odsustvo ni Edegarda u smislu kreacije, ni Rajsa u smislu samopouzdanja i čvrstine na sredini terena i svega ostalog što donosi Rajs, tako da jedna prava, ono što kažu žargonski, takmičarska utakmica na momente vrlo niskog intenziteta, pre svega zašto je to Arsenalu odgovaralo, ne znam, s jedne strane nije moglo da se desi da Arsenal pobedi i da Tottenham izađe zadovoljen iz toga, tako da bodovni saldo Tottenhema mora biti popravljen, ali mislim da oni uspeće u tome sa ovim slabijim rivalima. Tako da ne mogu sad kažem da je baš derbi Severnog Londona opravdao očekivanja u smislu sadržaja, atraktivnosti i svega, ali bit će ovakvih derbi utakmica. I da se vratimo na onu tezu, ako pogledamo plasman prošle sezone u Premier Ligi, Arsenal opet te derbi utakmice igra dobro. Dobio je Vilu u Birminghamu, dobio je sada, inače... Dobro, Vila nije u ovih Big Six kao. Pa nije Big Six, ali prošle godine ako gledamo plasman, opet igraju dobro te mečeve i onda s te strane imamo i taj kuriozitet. Pobedili su ih treći put za redom u gostima i sad se pojavio podatak da Arsenal ima više pobjeda u gostima u derbiju Severnog Londona za 3 sezone nego što Tottenham ima za 18 godina koliko je gostova. Ima 2 pobjede Tottenham za gostovanjima. U prethodnih 18 godina 2 puta je slavio kao gost Tottenham u derbiju Severnog Londona, a Arsenal ima 3 od 3 u prethodna 3 okršaja.
Dobro, super. Mislim, ja rekao sam, nisam mogao da pogledam tu utakmicu, radio sam u isto vrijeme Atalanta-Fiorentina, ali ono što sam ja video kad su izašle postave, pričali smo o tome da je Arsenal bio bez Declana Rice-a, bez Merina, bez koga još beše? Pa Declan Rice i Edegard su otpali ono dva jako bitna igrača, da. A ovi ostali nisu mogli pomognu sve što si nabrojao u jednom trenutku. I ono što je jako zanimljivo, što je jako problematično za Tottenham, ekipa Postekogluja ni takvu sredinu terena nije mogla da nadigra. A to je još jedan dokaz da, ja kad sam vidio, to sam krenuo da pričam, kad sam vidio sastav Tottenhama, meni ništa nije bilo jasno, zato što ono je najofanzivniji sastav koji sam ikada vidio. Niti jedan kreator na terenu, niti jedan igrač koji kvari igru protivnika. Baš mi je onako bilo čudno. Tottenham generalno ima ogromne probleme sa sredinom terena. Tottenham nema klasičnu šesticu u timu, odnosno ima Bissumu, ali Bissuma je čovjek koji nije konstantan, nikad ne možeš sa sigurnošću da tvrdiš šta možeš od njega da dobiješ, šta možeš od njega da očekuješ. I generalno gledano, to je stvarno ozbiljan problem za Postekoglu. Pričali smo pre početka sezone, meni se ne sviđa kako je Tottenham odradio prelazni rok. To što su doveli i Solankija za tolike pare, mislim, pogledaj kako izgleda napad Tottenhema, koliko je uložen u njega, Solanki, Brennan Johnson, Richarlison, mislim, to kad pročitaš tako, kad izgovoriš ta imena, to je neki tim za sredinu tabele, a ne za gornji deo. Pa ima utemeljenja. Ima utemeljenja da se od njih očekuje više nego što realno mogu da doprinesu. Tako barem ispada. Uglavnom, udarac za navijače posle onoga što su doživjeli protiv Newcastle, gde je imao Tottenham 20 plus šuteva, tako da ostaje da se vidi da li mogu u danima koji slede da poprave utisak već u narednom kolu protiv Brentforda. Liverpool je stvarno potpuno neočekivano izgubio kod kuće protiv Nottingham Foresta, to stvarno nisam očekivao. Rekli smo u prošloj epizodi, kada smo poredili utakmicu City-a protiv Brentforda i Liverpoola protiv Nottingham Foresta, ja sam prokomentarisao da bih prebirao kiks Liverpoola, ali stvarno nisam očekivao da će Nuno Espirito Santo da napravi takav rezultat. A moram samo jednu anegdotu da ispričam. Bože, znači, pre ove epizode Filip je pomenuo neke stvari i pričao onako, ofrlje je rekao. Znači, mi smo nešto pričali naše teme sportske, najavljujući šta bi moglo bude u podcastu, i ti si rekao, recimo, povredi se Edegard. Povredi se Edegard. Pre neki dan se čujemo telefonom i on kaže, recimo, pričamo o temi Kiksno Liverpool. Znači, Baba Vanga čovjek. Znači, uopšte nije na to mislio, ali bukvalno te dve stvari si rekao, evo, majte, živ sam svedok. I jeste, to se desilo kao da si prizvao. Pogotovo za Odegaard, da ovdje spominjam sutra da se povredi, stvarno. Ne? Potpuno si, znači, nepovezan ni sa čim, samo si naveo banalan primjer. Znači, ovaj Liverpool, ok, to što možda priželjkuješ, to je nešto ne, drugo. Ne, ma kako. Ali ovaj, generalno, to, te dve stvari si pomenuo, jeste, nevjerovatno jeste. Mi. Nema šta, što se Liverpoola tiče, gledao sam dosta, ajde da kažemo, tih afirmativnih sajtova i čitao sam neke komentare. Navijači Liverpoola jesu bili oduševljeni posle pobjede nad Unitedom, ali dosta je onih koji su rekli sačekajte Arne Slot, ovo ono, sačekajte, to ništa ne mora da znači, da vidimo gde smo, šta smo. I sada Arne Slot je dobio konkretna pitanja. Svi igrači koji su bili u startnoj postavi imali su neku ulogu tokom reprezentativne pauze. I bukvalno su ga pitali je li došlo do zamora materijala. Trojica, ovi južnoamerikanci, oni su tek u četvrtak se priključili ekipi. I on je rekao ne, kao ekipa je izgledala na posljednjem treningu fit, top, ali šta sad kažu brojke? 44% duela je dobio Liverpool na tom meču. Napadački trio je dobio 625 duela. Jota, Diaz, Salah. Gravenberg i Soboslaj su izgubili, tako pišu Englezi, 25 lopti. Znači oni su izgubili possession, to je navedeno kao loss possession. Znači njih dvojica. Znači negde ipak, ja mislim, po mom sećanju, sad možda će me ispraviti neko će reći da nisam dosledan, Jürgen Klopp je drugačije rotirao ekipu, pravim poređenje, ne tvrdim da je to bolje. Kada se ekipa vrati sa reprezentativne pauze, gledajući da je i Salah imao obaveze sa Egiptom i tako dalje, svi su imali par dana pred Nottingham Forest neku utakmicu. Drugačija situacija bila za Nottingham, manje tih igrača je bilo
pogođeno time, manje je bilo zamora materijala. Nije se video klasičan umor, ali se videla bezidejnost i nije bilo te standardne dobre agresivnosti. Van Dijk je bio jako kritičan posle utakmice, u smislu nedopustivo je da imamo takve amplitude, da bude jedna partija onakva protiv Uniteda sada, nije pominjao umor, ali je pričao o tome da ona druga lopta, svaka druga lopta je bila Nottinghamova. To je on izvukao kao neko poređenje i mislim da ima dosta da zamora materijala, u smislu i tako je tek sezona počela, ali generalno ta reprezentativna pauza je ostavila traga da je možda mogla se promeša ekipa. Naravno, lako je sad mudrovati. Slot je poslao najbolje što ima u datom momentu, postavi koje veruje. Tri dana da su igrali, tako deluje. To je zaključak britanskih kolega. Ne bi dali gol. Ne preokret, nego ne bi dali gol. Nije bilo konkretnosti u završnici. Ili se brzalo s rješenjima, ili je bilo manjka. E sad, to može se promeni da nisu primili gol. Oni 60 minuta nisu ništa dozvolili Nottinghamu i onda je odjednom krenulo malo po malo kontrica da ti vidiš da si već ugrožen. Tako da, i Larilson imao zanimljivu izjavu rekavši da bukvalno je kolege iz odbrane rekao da je bilo kao poor defending, znači loša odbrana je bila kod gola Kaluma Hudsona-Odoja. Ali mislim da je ovo ono što smo mi negde ne videli da može da se desi, nego nije garant da Slotov Liverpool sada gasi. Eto. Ma normalno, pa bilo je mnogo komentara posle ovog početka sezone, posle tri kola i o Liverpoolu i o Brightonu, kako će Brighton sigurno da bude u top 4, kako će Liverpool da se umeša, ne da se umeša, Liverpool će biti, ja mislim, u gornjem delu tabele tu, u borbi za titulu, ali posle prva tri kola davati neki sud, to je malo neozbiljno i Brighton je, ja sam gledao, na primjer, meč Brighton-Ipswich, baš me zanimalo kako će da se ponaša i Brighton i Ipswich, Brighton zbog tog starta sezone, Ipswich isto zbog svih tih novih fudbalera. I eto, i Brighton je kiksnuo, možemo slobodno reći, na svom terenu 0-0 protiv Ipswicha, međutim bio je mnogo, mnogo bolji rival, yes. Ipswich se baš izvukao. Ja sam gledao tu utakmicu, nisam uspeo, bacio sam pogled malo i na Liverpool, pogotovo posle primljenog gola, ali evo, sve si ti lepo objasnio, tako da treba očekivati, tek sada kada krene sezona, evo kreće Liga šampiona, ko zna šta će sada biti u nastavku, ko zna koliko će City imati kikseva, Liverpool ponovo, Arsenal, kogod. Tako da ne treba da čudim. Odnosno, sad ovaj kiks treba da čudi i ja mislim da nema izgovora za ovaj kiks, nema opravdanja to što su bili umorni ovi, oni i tako dalje. Mislim da je Nottingham Forest trebalo da se pobedi, da je Nottingham Forest morao da se pobedi na Anfieldu. Pa ja sam saglasan sa tim, s tim što mnogo je više zabrinjavajući način kako je došlo do toga. Šta je uzrok? Sad ja pričam šta sam sve pročitao nakon utakmice i generalno nije dobar način kako se dogodio, jer bezidejnost i neka nemoć u smislu da ugroziš na pravi način rivala je bila prisutna. E sad kreće prava igranka. Utakmice na 3-4 dana, činjenica da ti imaš dobro popunjen sastav, ali da vidimo koji su limiti tog sastava kad ti moraš da putuješ na izazovna gostovanja gde se potpuno prilagođavaš drugačijem stilu fudbala i svemu i onda opet moraš da se vratiš na neki borbeni Brentford, na neki borbeni pa i Ipswich, taj u jednom delu sezone neće biti tek takav rival mači i kaši. Sad će to Newcastle sve da iskoristi. Pa ja se nadam, ali eto, ti si imao spektakl, utakmicu. Au, kakva dva gola, i tri u stvari, taj prvi, strašna akcija, da. Ali šta je sad poenta priče? Newcastle koji pobeđuje posle preokreta, koji se budi kada primi gol, a dolazimo do toga da 8 dana pre utakmice sportski direktor i trener nisu pričali. Pa da, ja sam baš o tome govorio u utakmici. Atmosfera u klubu je, pogotovo tokom celog leta, bila onako baš loša, možemo reći. Sevale su varnice između sportskog direktora i Edija Howe. Edi Howe traži da ima veću reč kod transfera, da ima veći uticaj. To Paul Mitchell nije dozvolio. Paul Mitchell, inače novi sportski direktor, nasledio je Dana Ashforta. I došlo je do velikih, velikih nesuglasica i meni je drago. Pet puta se pojavljivao u kadru. Prvo Paul Mitchell, ne pet, ali... Jeste, svaki put. Dva, tri puta. Prvo Paul Mitchell, pa onda Eddie Howe. I baš mi je drago što, eto, sada kada, pošto su uveliko priče, pored tog dobrog starta Newcastle, ne računam utakmicu od juče, pored dobrog starta Newcastle, konstantno se priča o tome da je Eddie Howe pod pritiskom i da ako ne izbori evropsko takmičenje na kraju sezone, da će dobiti otkaz. I eto, čini mi se, ja baš volim Eddie Howe-a i to sam nebrojeno puta rekao, i drago mi je nekako, kao da je iz inata, evo, Newcastle je sada zabeležio najbolji start od 95. godine, 96. tako nešto. Najbolji start u Premier Ligi od te godine.
koliko, 4 kola, 3 pobjede i 1 nerešen rezultat. Savršeno. Iako je sinoć, odnosno juče, krenuo Newcastle, ja moram da kažem da je bio loši rival. Ma ne blistaju uopšte. Da. Protiv Bormuta ne postoje 65 minuta. I onda mogu da preokrenu, izvini, i onda opet mogu da prime gol. I realno gledano, smatram da Eddie Howe uopšte nije izveo najbolji tim protiv Wolverhamptona. I Wolvesi su zasluženo poveli i onda stvarno dve bombe, mislim. Prvo Fabian Scher, Barnes, šta je ono bilo? Da, da, prelepo. Prelepo. Aj, Scher je imao sreće zato što je lopt udario Craig Dawson, ali Barnes je nestvarno, ono je spektakl. I ne samo to, to samo potvrđuje da Eddie Howe ipak poznaje svoj posao i sa druge strane, ono što su kupovali, znači, postoji sirovi kvalitet talenta u ekipi da se nešto preokrene. Znači, individualni, neko ko nije možda starter u tom momentu. Ali problem je, oni su prva tri kola dopustili najviše šuteva protivnicima. I bodovni saldo, neću kažem da nije realan, jeste realan, zaslužili su ga, borili su se, davali golove kada je trebalo, ali je mnogo bolji od onog prikazanog i ako se ne bude smirila situacija, ja ne mogu sad da tvrdim da igrači osjećaju to što Eddie Howe ne priča sa Mitchellom, ali dugoročno ni sledeći prelazni rok neće proći dobro ako njih dvojica ne sarađuju. Ma, mislim da će se sve to smiriti. Tu došlo i do frke velike zbog Marka Geja. Ja smatram da Mark Gej ne vredi ni pola tog novca koliko je Crystal Palace odbio i koliko je Newcastle pre svega ponudio. Mislim, 70 miliona da ti plaćaš Marka Geja. Ok, on jeste reprezentativac, mislim. Ja smatram da on u ovom trenutku stvarno ne igra kao igrač koji vredi 70 miliona. To je previše. I mislim da je na kraju to ispalo dobro za Newcastle što on nije pristao. I smatram da će ekipa sa St. Jamesa u januaru napraviti neki dobar potez zato što su stvarno bili tihi u ovom prelaznom roku. Ja sam očekivao mnogo više od njih. Oni jednostavno nemaju desno krilo. I uz dužno poštovanje, mislim, Jacob Murphy, kada pogledaš sve njegove saigrače, slabiji od njih, i od Isaka, i od Gordona, i od Gimarajas, znači... I Almiron je zaboravljen, nisu mogli da ga prodaju. Pa problem je malo i finansijske regulative. Znači, pa jeste, ali oni su i zaradili, mislim... Jesu, zato što su štelovali letos one transfere pa kada su plaćali mlađe, ali nisu napravili prostor. Njima treba jedan udarac, oni će morati nekoga da se odreknu, takav je bio na kraju neki presek stanja, da bi doveli. Pa Bruna će zadržati, dali su mu kapitensku traku, Trippier više nije kapiten, više nije ni u startnoj postavi, ali desno krilo i štoper, to je imperativ za Newcastle. To oni, ubeđen sam da će krenuti svim silama na neko. Oni su hteli to da dovedu, a imaju 5 golmana na platnom spisku. To je epilog prelaznog roka. Bolest. To je epilog prelaznog roka, ali bit će uzbudljivo posebno sa njima koji vrebaju svoju priliku bez međunarodne scene. Znači... Pa ja mislim da mogu do top 5. Jer rekao sam, smatram da će Premier Liga ove sezone dati 5 klubova. O kako su krenuli, stvarno, ali to, upravo si, mislim, nemaju dubok roster, to može da bude problem. Pa sad kad se povuče crta, ispada da imaju mnogo igrača na koje ne računaju i da neki ne mogu da iznesu taj teret. Ali... I znaš šta mi se, nekako previše su mi agresivni. Previše su agresivni. Ja ne znam, tu ako budu krenuli da se dele kartoni kod njih, jer svaki igrač njihov igra... na ivici, ono, neću reći crveno kartona, ali svaki put na ivici nešto baš oštar start usledi. Nemaju taj luksuz oni. Pa nemaju. Nemaju, ne može Eddie Howe da izrotira to dovoljno dobro nikako. Nema, njima je najbolji potez u prelaznom roku to što su zadržali Bruna. Jeste. On je svetska klasa igrač, tu nema priče. I Gordon. Da, Gordon, da. Ok, pokazalo se da na toj poziciji može da igra Barnes, i onda Gordon dobija neku drugu ulogu, pa dobiju širinu, ali primarno Gordon tu gde jeste, svaki njegov potez je neka razlika. Znači, da li brzina, da li primu lopte. Juče nije možda ono za Fantasy Premier Ligu doneo klasično nešto, ali on je tu i drugačija situacija. Mislim, jesi vidio prodor po levoj strani kad je prošao dvojicu i pogodio stativu skoro iz mrtvog ugla. Mislim, dečko je strašan igrač. Bravo, ja sam zaboravio na njega i to je sjajan potez što su ga zadržali. Malo mi je krivo što su on i Barnes na istoj poziciji, jer jednog i drugog obožavam. Čak i Barnes sam više volim, on mi je... Kakav je to igrač. I udarac, i prodor, i brzina, i sve. I imao je Gordon onaj prijem iz okreta kad je pogodio Dawsona u glavu. Da. I to je potez koji pravi razliku u deliću sekunde. Znači, nema šta, ali poenta je na duže staze Premier Liga surova. I ovo si dobro rekao. Newcastle januar će biti baš onako bitan, mislim, za budući temelj kluba, ne samo za sudbinu Eddie Howe i sve ostalo. Pa vidi, ja nekako od njih, od Liverpoola i od Tottenhema očekujem korak napred u januaru, zato što
I Liverpool ima pozicije koje mora da pokrije, o Tottenhamu da ne pričamo, i Newcastle. Evo sad smo pričali o tome, Newcastle, kažem ti, ono, mislim kažem ti, znaš i ti desno krilo i štoper, mislim da će pojuriti bar jednu poziciju te dve. Tottenham isto mora nešto da uradi, Tottenham igra i Ligu Evrope, mislim to mora da, ti nemaš sredinu terena, pričao sam malo čas. Da. Šta ćeš ti ako ti se Bissouma povredi ili ako se nešto desi s njim, dečko koji nije konstantan, ne možeš da budeš siguran da će vezati tri dobre utakmice. Doveo se Archie Greja koji ima 18 godina, koji je prošle sezone u Licu mnogo više igrao na poziciji desnog beka, sad u Ligi Evrope nisi ovaj registrovao Jeda Spensa, dakle ti prvi deo sezone igraš sa porom i Ligu šampiona, i Ligu Evrope i Premier Ligu i kupove, dobra i kupove ne mora da znači, ali kako ćeš ti to da izdržiš? Ok, Tottenham ima Romu, ali ima neke naravno slabe protivnike u Ligi Evrope. Ali to je opet zamor materijala, kako to nije? Su potovanja, to je kako rotacija. Nije? Evo sad ako Poro bude igrao, mislim ne sad, kad bude krenula Liga Evrope, ko će da igra za vikend? Da li će Archie Greja da gura na desnog beka, ali to opet ne izgleda ništa. A šta ćemo sa Bentancurom ako dobije isto vezni futbaler, ako zbog rasizma, ona glupost što da. Je za Sona izjavio u emisiji? Ali da li, ne mogu da verujem. Još ne mogu da verujem. To mi je baš jezivo. Pa mislim. Šta rade to, ljudi? To je sad veliki pritisak, zato što... Šta on beš rekao, svi su isti kao? Ne, on je rekao kao Sonov rođak, ne znam, kao obojica su mi isti. Brate, uživo dobro. U emisiji na nekoj urugvajskoj televiziji. I to je odjeknulo jako. I sad Azija vrši pritisak, odnosno svi oni Azijati koji imaju udela kao navijači, kao mediji u Premier Ligi smatraju da je uvek pitanje rasizma bilo najosjetljivije kod belog i crnog čoveka, a da su žuti ljudi, odnosno Azija, da su bili skrajnuti, da niko ne brine o njima. Posebno taj daleki istok. Ne mislim čak Indija, Pakistan, nego se baš misli na Južnu Koreju, Japan, Kina i ostalo. Indija, Pakistan, da. I onda je veliki, veliki pritisak sad. Ogroman pritisak kako će to, iako se Bentancur izvinio, ali samo se nadovežem na tvoju priču. To je još jedan vezni igrač koji postoji da šansa da bude nedostupan čoveč. Ma, te teme stvarno, mislim, ali, ne treba ni trošiti vreme. Ne, ma naravno, nego kažem samo šta može da ih spreči da ostanu bez još jednog igrača u rotaciji. Pazi, meni se Tottenham ne sviđa ni napred. Ja sam pričao pre početka sezone, ti si rekao da smatraš da Solanki može da ponovi brojke. Ja sam rekao da mislim da ne može, zato što mi Solanki nije ta klasa da se bori za, da igra u klubu koji treba da se bori za top 4. Realno, mislim, meni nije, stvarno. Imao je perfektnu sezonu u Bormutu, 20 golova, 5 asistencija, nešto blizu, tako nisam možda bio najprecizniji sada, ali ti kad pogledaš, kažem ti, mislim, napadače Tottenhima, to su sve neka imena posle Harija Kejna da ti dođeš na to. Meni je nejasno. Ali... Apsolutno. Šta ćemo dalje? Ne znam da li si za mašinu zvanu Haaland ili za činjenicu da je Everton ispisao negativne strane istorije. Vidi, šta god ti hoćeš, ali ja stvarno za Haalanda nemam reči. Mislim, dečko je neverovatan napadač, ali stvarno neverovatan. Kako je spreman da očekao početak sezone? Neverovatan. I onaj gol iz okreta što je dao desnom nogom, ono je stvarno samo da mu skineš kapu. Mislim, mogu ljudi da ga pljuju, mogu da pričaju šta god, ali... Samopouzdanje, neverovatno, radi svoj posao perfektno, više nisu ni bitne okolnosti. Ajde, sačekat ćemo neke utakmice nokaut faze Lige šampiona gde mu se zamera, gde se nije pojavio, ali ja kažem opet, nije ni bitno zato što City iz godine u godinu ostvaruje sobstvene ciljeve sa njegovim neverovatnim brojkama. Znači, zasenio je sve u istoriji što su radili Zuba, Ronaldo, Messi, broj godina, broj golova, broj hat-trikova. Više nije ni bitno da li su to tri gola na jednoj utakmici, pa ga onda nema dve utakmice. On sad stalno daje, ok, avgust je njegov mesec, ali sa ovakvim Cityjem, odnosno sa ovakvim Haalandom, City koji sad više ni ne brine ko je na krilu, ko je iza, ko je, znaš, nije baš to tako, ali realno individualna forma ostalih igrača nije toliko više bitna kad se ovaj čovjek na sve njih nadograđuje sa ovim brojkama. To je ne može, pa ko će da izdrži? To ne može ni Arsenal, ni Liverpool, niko ne može da izdrži, ako to tako bude. Dečko je stvarno prešao igricu, što bi se reklo. Ja i pričam sa drugarima, pričam i sa tobom o fantaziji, on je obesmislio i tu igricu ili kako se... Stvarno nije normalan. E sad ima ono pitanje, znaš, Hulijan je otišao, kako izgleda postava kad on njemu daje poštedu, u smislu napadački, tu opet ima mnogo talenta i ostalo.
da li tada ekipa trpi, koliki je to broj mečeva gde Haaland neće igrati sa ciljem neke poštede odmora, rotacije i svega. Ajde. Ali to je neki drugi par rukava, to sad uopšte dugoročno ne treba da bude pitanje, zato što on je čovjek bukvalno prespreman, mislim. Prespreman je i ono što sam pričao pre početka sezone, on je i dalje gladan. Ljudi koji Absolutno. Takav mentalitet baš ne može da se zasiti. Zato su mene nervirale te priče pre početka sezone. City neće osvojiti šampionsku titulu jer su se zasitili. Pa igrači koji igraju u City-u nemaju takav mentalitet. Taj mentalitet imaju ljudi iz Crystal Palace-a, iz, ne znam, Southamptona ili tako nešto. Znači, ne može da se zasiti jedan Haaland, jedan Guardiola, jedan Ruben Dijaš. To ne postoji kod njih. Ne može Novak Đoković da se zasiti. Ne može LeBron James koji igra sa 75 godina svetsko, olimpijske igre. I Novak koji sa 40 godina će igrati ko zna još koliko Grand Slamova. To je taj mentalitet, to su rođeni šampioni i oni nemaju tu crtu u sebi. Oni će igrati... City bi osvojio sad da može 38 utakmica, 38 pobjeda. Da, da. Haaland bi dao 150 golova da može, ići će na to, zato što je takav šampion i nema tu priču. I Guardiola šalje poruku, ne vadi ga sa terena. Kakvim? I kad je rešeno i kad nije rešeno. Ma nema tu zasićenja, to su meni baš neozbiljne priče. Grizi, ispisuje istoriju, zacementiraj se u besmrtnost, znači radi šta god možeš. Šta kao, ti si sad osvojio 15 titula za redom i kao, aj sad 16. sezonu, tu će pustim da igraju detno, kao neću da osvojim, što ne... Iskreno, malo mi je krivo što nije dao treći gol, da te neke brojke, nešto što se nije desilo do 30. godina prošle godine, da naniže te hat-trikove i ostalo, mislim, krivo mi je. Imam pravo na svoje mišljenje. Znači, ne Pogodio favorizujem stativo, City. Tako? Da, ne favorizujem City. I odmah posle toga imao još jednu šansu kad mu je De Bruyne dao pas i tu je Flecken izvadio, odnosno odbranio je tu situaciju. Strašno, strašno dva gola je dao i on i drugi pogodak kako se izborio za poziciju. Ok, imao je za protivnika Itana Pinoka koji nije elitan štoper, što bi se reklo, ali svakako da Van Dijk ne bi izgubio taj duel ili neko drugi, ali ko kaže da bi se tako izborio za poziciju, na primer, Solanki. Razumeš? Od koga se mnogo očekuje i koji će tek da trpi pravi pritisak kad izostanu brojke. Tako da, da. Biće jako zanimljivo videti koji su dometi Haalanda. Aj sad da ne pričamo. Sad već možemo, ali ajde, to sam hteo da ostavim za onaj deo kad budemo malo pričali o budućem duelu, a sledi duel City i Arsenala. Šta mi možeš reći o Evertonu? Šta mogu reći? Prvo iznenađenje što su došli do dva gola prednosti. Dva puta za redom oni to propuštaju. Od plus dva do poraza. Nema. Nažalost, rekao sam nekoliko puta, ja volim tako te velike klubove koji imaju veliku istoriju, tradiciju, ali ja mislim da je ovo sezona u kojoj Everton ispada. Rekao sam Everton ili Wolverhampton. Eto, pričali smo malo čas o tom meču Newcastle-Wolvesi. Wolvesi su užasno krenuli, jedan samo bod osvojen. Ok, izgledaju bolje na terenu od Evertona, ali ako se ovako nastavi uz Leicester i Southampton, ja Everton ili Wolverhampton vidim ispod crte. Jer mislim da će Leicester ostati. Jer mislim da će ovaj Ipswich ostati. Everton, znaš šta je meni tu problem? Čak i da odeš, on daješ. Da, ja ne vidim... To sam hteo te pitam. Pa da. Vidiš to kao rešenje. Pa sigurno da će biti, biće neka promjena. Biće možda i malo bolje, ali nema Everton taj igrački kadar. Tu je jedini koji se meni sviđa, koji je dobar, Ilman Ndiaye. I ne bih mogao da izdvojim ni jednog sad... Evo, ajde, podsjeti me, ne znam. Pa vidi, McNeil daje neke golove, ima neke poteze, prisutanje, ali ono što... Na šta ti ciljaš, to je da ne postoji igrač koji može da povuče kad je potrebno. Čije aura i individualna forma toliko prisutna da to donosi bodove, da to pravi preokrete. Dolazim na naplatu. Kakav su identitet izgradili, kako su ulagali. Sada se mnogo priča. Prvo je bilo to u vlasničkoj strukturi preko leta hoće li biti promenjena, pa je onda bila priča oko novog stadiona. Znači sve je u jednom trenutku bilo bitnije od igračkog kadra. I ja generalno ne volim, mislim sad ne volim, nije bitno da li ja volim ili ne volim, nego poenta priče, identitet koji gradi Sean Dyche ili Dyche, kako on kaže, meni nešto između, nije dobar za ekipu tog renomea koja stremi ne znam čemu. Znači on je bio tada odličan da ih spasi ispadanja, posle nadalje
on ne može da radi sa izrazito kreativnim igračima, on traži jedan određeni profil fudbalera sa kojima može da sarađuje, šta od njih traži. Iako Everton ima dobre sekvence kad igra kod kuće. To može da deluje kao mlevenje mesa, kao što su imali šansu za 3-0 protiv Bormuta i tako dalje. Ali opet se vraćamo na čiste osnove. Tu postoji ogroman limit i njima ne znam baš da li će ova sezona doći na naplatu, ali će biti vrlo, vrlo turbulentno. I ona priča da je on pokušao da spusti loptu, to stoji kad je on rekao mi smo na dobro poznatoj teritoriji, prošle godine smo imali jedan bod iz pet kola. Super. Ali sada ne deluje da ćeš ti nešto uspeti da uradiš drugačije sa ovim što imaš na raspolaganju. Pitanje je da li će završiti sezonu. Ja bih samo da se nadovežem na taj jedan detalj što si rekao, Sean Dyche ili Dyche. Pravilno je Dyche, on svoje ime izgovara Dyche, ali ja sam neko ko više volim da izgovaram ta prezimena kako smo navikli pre. Kao što, ja sam navikao na Sean Dyche-a, iako ima taj klip gde on izgovara i gde je pravilnije, odnosno gde je pravilno Sean Dyche, ali i vidim dosta komentara, ja dobijam dosta poruka u vezi sa tim. Kada bismo išli tako da gledamo šta je najpravilnije, onda Erik Ten Hag ne bi bio Ten Hag, nego Ten Hag. Ma i to i drugo. Ali smo navikli na Ten Haga, De Michelis je De Michelis, ali smo navikli na De Michelisa, Pochettino je Pochettino, Watkins nije Watkins, nego Watkins. Ali ja volim da ono što sam navikao ceo život, što sam slušao ceo život, da tako ja nastavim, a sad neki novi fudbaleri koji se pojavljuju ili novi treneri, onda ih izgovaram kako je najpravilnije, kako oni svoje ime izgovaraju. Ne, mene samo zbunjuje kako se formira taj glas. Znači, SH i CH nije isto u engleskom, a opet postoje neka odstupanja šta je CH, šta je Chelsea, šta je Shrewsbury i tako dalje. Nebitno. Ali jasno mi je. Dobro si ovaj... A zato što ima mnogo. Ljudi mnogo vode računa o tome. Ja znam koliko sam puta gledao utakmice na streamovima nekim gde, na primer, gledao sam nekoliko puta, odnosno slušao sam engleske komentatore koji, na primer, sudiju Jareta Gileta, neko zove Gillette, neko Gillette. I veruj mi da ni jedan komentar nema kao taj što je izgovorio Gillette, pošto je pravilno Gillette, ni jedan komentar nema je nije Gillette, nego, znaš, ljudi, ja mislim da samo kod nas ljudi previše se nerviraju oko toga i... Istina, baš su osetljivi nešto, a ima i ona, ja se šokirao kad sam čuo Engleza u slušalicama, Doherty, znači ide na ono H izgovara, a nije svaki, ne ide, znači nekoga umekša ga i onda ne ide, ide na Doherty. Ma ja ne mogu sada da se setim koliko ima takvih primjera, zato što tebi će Francus, kada radiš francusku ligu, ti čuješ Francuza u slušalicama da on izgovara kako njemu najviše prija, iako to nije tačno. Naprimjer, u Engleskoj isto ima nekih, ajde sada ne trošimo vreme, ali naravno najproblematičniji su Skandinavci, gde ti imaš, evo ja sad kažem svim ljudima, Viktor Lindelof. Na Transfermarktu izgovara svoje ime Lindelof, ili Lindelef, a na predstavljanju u Premier Ligi izgovara ovo drugo. Dakle, ovde se predstavlja Lindelof, ovde Lindelef. Ako se on predstavlja, šta sad ima neko da se nervira što sam ja rekao Lindelof ili Lindelef? Jasno. Znaš, mislim, jasno. To je sve na kraju krajeva i marketing. Haaland je verovatno Holand ili kako god, ali on ima pesmu gde je Haaland, ali ljudi baš ono previše se nerviraju oko toga, to je stvarno najmanje bitno u ovom poslu. Ja imam samo jednu postulat zarad ovog posla ili ovog zanata, ajde tako da kažemo. Sve što fonetski može srpski jezik da izdrži, treba ga preneti. Znači, ako možeš, da se ne glupiraš, da ne imitiraš neke zvuke koje nisu prirodni. Znači, ono što možeš i plus šta ja bih da držim neku katedru, insistiram na tome. Moraš ga izvesti fonetski tako što ćeš ga u vestima isto i napisati. Znači, kako ga izgovaraš, treba dole da ti ide Kajron, da to možeš da izgovoriš. Znači, da, znači Doherty, nema... onda ide Doherty. Zašto to kažem? Nema R, nema H. Pa, recimo, kako ćeš to da izvedeš, znači, po Vuku. Ali, ajde, sad, to je neka druga tema. Ali, evo, ja, na primer, kad radim Newcastle, ja izgovaram Dan Burn. Jer ružno mi zvuče, kažem i Burn, i Barn, i Burn. Jasno mi je. I, ali, ja opet kažem... Ja sutra treba da vodim vesti ili da pišem prezenteru vesti ili da napišem tekst, da izađe na sajtu ili bilo gde, ne mogu Burn da napišem. Slažem se. I to je sve kako kome šta prija. Mislim, sve je tu donekle pravilno, donekle nepravilno. Evo, sad sam se setio. Derby County nije Derby County, to je Darby. Darby, da. Ali ti si ceo život slušao od nekih drugih kolega kad si bio klijent, to je Derby, ovde je ostalo Derby. Sad treba da radiš ti Derby, da kažeš Darby. Mislim, znaš, neprirodno ti je, nije ti... Što bi sad ti nešto menio? Washington i ostalo. Tek da ne pričamo. Da, da. Ali dobro.
Malo smo skrenuli s teme, Relja je zaspo, Relja, šalim se. Odegar, ti znaš zato što ti radiš rukome te Skandinavce, eto, kako je najpravilnije? Pa, brate, ono kako sam ja, neka njihova prezimena koji se suglasni gubi, on bi trebalo da je Edegor. Edegor, ja ga zovem Odegard. Eto. Ali ovaj... Neko ga zove Edegard, neko... Da, tako da, i sad... Ajde, na ali nema veze, mislim, ono što ja znam, mi smo negde redakcijski prihvatili Edegard najčešće, a suština priče je da svako će naći neku teoriju za nešto i onda se ode u problem. Ali ovo što si rekao, mislim da mi smo ovdje baš nešto preosjetljivi kao publika. Previše. Da nam ono mnogo smeta. Previše. Jer eto, najčudniji, odnosno ne najčudniji, najzanimljiviji je taj Erik Ten Hag. Nema veze sa Ten Hag, on je Ten Hag. Mislim, naš. Pa i Gravenberg na početku. Ne, to je Gravenberg, dobro. Da, ono. To je... Tako da, ono. Ništa, ajmo dalje. United je pobedio? Pa United je pregazio gledajući rezultat, ali da je penal iskoristio Cameron Archer, ko zna šta bi bilo. United je posle 2 minute, ja mislim, dao gol za 0-1 i posle je to bila jednosmerna ulica. Ali do tog pogotka i do tog penala Southampton je bio bolji rival. Realno bio je bolji rival. Onda Onana brani penal, nakon toga De Ligt postiže prvi gol u karijeri u Manchester Unitedu. Posle Rashford pogađa još od 17. marta, 6 mjeseci mu je trebalo da postigne gol i na kraju Garnacho, najlepši trenutak na utakmici, ta akcija, Kazemirov pas, sjajan, to je znao, odnosno pročitao je da loš, šta će biti, krenuo je na vreme napred, povratni pas, Garnacho i 3-0. Je li gol Rashforda incident ili početak nečega dobrog? Meni njegov govor tela nekako i taj njegov stav mi ne uliva neko poverenje, ali ja se nadam da je početak nečeg dobrog i da će se vratiti na one stare igre tamo iz sezone koja već, kada je bila korona. Rashford je dobar igrač, ja stvarno mislim da je dobar igrač, samo što mu se desilo nešto u životu, bila je ona priča sa devojkom, sa ženom, šta je već, od tad je krenuo, tad je pao u depresiju, valjda, ali se nakon toga pomirio sa njom, međutim nastavio sa lošim partijama. Ajde da vidimo, mislim, ipak je Southampton Championship team, nije ovo realna slika kakav je United. Pritom i United nije briljirao na tom meču. Da li taj dobri Rashford znači opet Garnacho ulazak sa klupe bez mesta u startnih 11? Meni je to baš krivo. Ja bih Garnacha forsirao maksimalno i to na toj poziciji, na poziciji levo krila. Ja bih igrao sa Garnachom i Amadom. Sve dok Rashford ne pokaže da se stvarno vrati u formu, gde će na svakoj utakmici praviti velike probleme protivniku. Ne mora onda postiže svaki meč hat-trick, jer ni ne može. Ali da vidiš ti njegove prodore, njegovu želju. On je posle tog gola baš dobio na samopouzdanju, pričam za meč protiv Southamptona. Nakon tog gola je pokušavao i prodorima nekim da ugrozi odbranu Southamptona, šutirao je iz nekih pozicija čim je video malo prostora. Odmah je dobio na samopouzdanju, čak su i bili dobri šutevi, išlo je to u okvir gola, mučio je Ramsdale-a. Ali kažem, ajde da vidimo, ipak je ovo Championship team, realno gledano. Da, Southampton je tu zaista baš prvi favorit da se vrati nazad. Od ostalih mečeva West Ham je bio loš, ali uzeo bod. Bukvalno posljednja akcija na meču, zaboravljeni Danny Ings. Zaboravljeni, da. Dali su taj gol. Oni meni i dalje ne izgledaju dovoljno dobro. Ne osjećaju se efekti dobrog prelaznog roka, malo povredi, malo neka rotacija i tako dalje. Leicester je vodio, pa je na kraju osvojio bod. Imao je 2-0 protiv Palasa, Mateta opet dobar. Ili imaš tu nešto da dodaš, ti neki mečevi koji su bili u drugom planu? Nemam, samo mi je baš krivo što Lopetegi radi to što radi. Eto. Nije da ja kao nešto volim West Ham, ja volim stvarno svaki tim iz Premier lige, iz Engleske u stvari, ali krivo mi je to što radi Lopetegi. Dobro, mi imamo internu opkladu ko će biti na tabeli iznad West Ham. A to si već dobio, da. A polako, pusti ti to. Svašta se tu nakalem i ovo možemo da zaokružimo time da kažemo da si u ovom kolu bio bolji, prognoza, ali se nismo proslavili. Ali smo bili 6-5. 6-5, gde smo se razlikovali? 6-5 ili 5-4? Ne, 6-5. Razlikovali smo se na kraju, ti si prevagnuo sa preokretom Newcastle, ja sam imao KCX, ti si stavio X2.
Ja sam Arsenal imao X2, ti si imao Kjec X. Ja sam imao United X, ti si imao dvojku. Ja sam imao Ipswich, Brighton Ipswich X, ti si imao Kjeca. A šta je bilo Chelsea? Ja sam imao dvojku, a ti? Dvojku, ja X. E, da, znam da je to isto. Eto, to je onako pred kraj bilo rešeno. Pogodili smo City, Brentford, Villa, Everton i naravno nismo Pali pogodili smo, Palace, nismo pogodili Fulham. Tu smo, ja sam imao Kjeca, ti si imao dvojku, došao X kako je došao. Liverpool Forest nismo pogodili i to je to, 6-5. Trenutno ukupno je... ti imaš 9-6-15, ja imam 7-5-12. Znači 15-12, jer smo dva kola tipovali. Dobro, 15-20 nije loše. Nije, nikako. Nikako. Ali ovo kolo sada će biti jezivo. Jeste, baš kad si rekao za ono prošlo, da smo uveli treći troznak, dvoznak, izvini, sad još gore kolo. Sad bi mi... Još gore kolo. Pa da, jedno četiri dvoznaka bi mi trebalo. Još gore. Što se tiče ostalih liga, ajde ono što si dao kao savjet, Marseille je pobedio. Drži korak za Paris Saint-Germainom, samo kratko tu da se zadrži. Marseille je pobedio, Greenwood nije učestvovao ni u jednom golu, što je stvarno čudno od početka sezone, ali... Što je dobro za Marseille. Sad sam to da kažem, to je baš važno za Roberta De Zerbija, jer je Marseille pokazao da i bez Greenwooda može da bude jako opasan. Ono što je takođe jako, jako važno, jutros je i zvanično Rabiot potpisao za Marseille. To može da odigra ogromnu, ogromnu ulogu. I ja stvarno se nadam da će u Francuskoj biti borba za titulu do poslednjeg kola, kao i u Italiji, i o tome sam pričao u prošlom epizodi. Mislim da će bukvalno u svakoj državi borba za, u svakoj ligi borba za titulu biti paklena. I mislim da Marsi može da izdrži. Pogotovo, eto sad, kažem, videli smo kako igraju, sad je došao i Rabiot, to je odlično pojačanje za njih. Paris Saint-Germain definitivno ima najveću širinu. To je ubedljivo. I evo već sad koja utakmica se pojavljuje da su oni 60. i 70. minut u nekom rezultatskom egalu i onda ne mogu kažem ni od kuda, ali bam bam dva gola lagano rešavaju situaciju. I imaju mnogo igrača koji mogu da budu ono rezerve, da izađu da postanu glavni glumci u pravom trenutku. Imaju neke koji čak, ne znam, propuštaju utakmice zbog povreda, neki nisu u prvom planu i tako dalje. Imaju luksus da Kolomoa nije uopšte nije bitan toliko u poslednje vreme, odnosno nema ulogu startera izraženu. I ja se zarad eto uzbudljivosti lige i takve koja se promenila na bolje u poslednje vreme sa promenom termina gde ima više golova. Znali smo da su oni bili kamen u jednom trenutku. Sada ima dosta više uzbudljivih utakmica. I prvo, ako ćemo realno, to je liga koja s razlogom najviše izvozi igrače. Znači, najbolji proizvod u drugu ligu kada dođe, dolaze iz Lige 1. Često iz ostalih liga ne mora da znači da će uspeti. Jednostavno, Liga 1 donosi kompletan proizvod, tehničko-fizički aspekt igrača. Tako da, eto, Marseille bi bilo baš dobro da izdrži korak sa Paris Saint-Germainom, da to bude uzbudljivo. Još ako se još neko pojavi, super. Idemo do Španije, kratko. Ja sam najavio Kiks Barcelonin, blizu nisu bili toga. 4-1 pobjeda protiv Girone. Ja sam mislio da može da se ponovi ono iz prošle sezone, misleći da mi je bio nerealan početak Barse, ali očigledno i na talasu Lamina Jamala i generalno Hansi Flick tu igricu nije pokvario, nego je popravio sve što treba, dotegao šraf koji treba, izgledaju dobro. Sa druge strane, nije ni Real kiksnu na jako teškom gostovanju, iako su nijotkuda onaj penal, ja ne znam šta je hteo da uradi Sergio Gomez, da se odbrani od lopte kao od topa da se odbrani, znači od Đuleta, kada čovjek se odbrani baš nerealno i onda, eto, iz dva penala, ali Real je pobedio. Vinicius je opet iznudio penal, dao Mbappeu da izvede. Daj mi neki svoj osvrt. Jel ovo, ajde, ti jesi od početka, ovo je nešto što si očekivao od Reala, da ne briljiraju, da ne osvoje maksimalan broj bodova. I, ma, daleko. Da li si baš ovo očekivao od Barcelone? Ja nisam. U kom smislu ovo? Nisam očekivao ovako ubedljive pobjede, 7-0. Bodovni saldo i ova gol razlika i da sve funkcioniše tako. A gol razliku, ajde, nisam očekivao, ali očekivao sam da će Barsa biti dobra i ja, eto, opet ću reći da očekujem da će biti tu sve na nož i mislim da Real, kad bi me pitao sada biram ko će biti šampion Španije, ja bih pre izabrao Barsu nego Real. Ali ne zbog ova prva četiri kola, to sam rekao i pre početka. Jer ja ne volim tu prvu sezonu, toliki hype kada se digne, po znacima navoda, kada dođu sve zvezde, kada su svi oni u istoj postavi, u startnoj postavi, često to nije bilo toliko dobro kao što se očekivalo.
Real će uhvatiti zalet, to je sigurno. I ove pobjede sada su njima jako, jako važne. Te teške, gde se muče, gde ti vidiš neki kiks i onda bup, dva penala, dva gola, dva pobjeda, 2-0. To će ih pogurati napred. Ali ubeđen sam i dalje, iako je početak sezone, da im neće biti toliko lako kao što ljudi pretpostavljaju. Iako imaju stvarno mega zvezde, imaju neverovatno dobri igrači. I neverovatno dobrog trenera, pre svega. Jeste. Ali i on pomalo... Štuca Real. I kao da tu... i on gubi konce neki, ne znam. Pa ono što smo pričali, što si ti istakao, mnogo je tu ega i sujete da bi ti neke svakodnevne odluke sa lakoćem donosio i postavljao. Znači, sigurno da on ima dovoljno samopouzdanja i autoriteta da saopštava ljudima ko će igrati i ko neće, ali ne mogu svi da gledaju na to mirno. E sad, postoji tu i faktor jedan, kad Luka Modrić 39 godina radi to što radi na način na koji radi, da drugi ne mogu mnogo da se žale i bune. Prvo, pomiri se s ulogom koja mu pripada, drugo, svaki minut iskoristi da maksimalno da svoje prisustvo na terenu u najpozitivnijem smislu. Tako da mislim da se polako mozaik sklapa. E sad, pitanje je da li to znači da se mozaik sklapa da na leto, na proleće budu plus 15 u prvenstvu. Sad ja već počinjem da sumnjam u takvu neki scenariju, ali mislim da će se sklopiti dovoljno da već za dva meseca budu prvi na tabeli. Real? Da. Pa dobro, mislim. I ranije možda. Koja je trenutno razlika? Pa oni su imali dva ova x-a. Kako? 4 boda. 2 x-a su imali i to je bilo to što ih je koštalo. Ne znam, ajde vidjet ćemo. Ja sam ti rekao, ja isto obožavam nemačke trenere. Baš obožavam. Ja sam bio za to, kad se pričalo o nasledniku Erika Ten Haga, da dođe neki Nemac, da li Nagelsmann, bilo ko. Volim taj njihov mentalitet, volim to pa, kako oni rade. Pa, Boga mi, sve što pipnu, znači, evo, Hirceler, Henesa ne smemo u Stuttgartu zaboraviti, ta ekipa nije za te domete, a gde su stigli i tako dalje. Tako da, očigledno su metodični i, brate, fudbal im je broj jedan tamo. Znači, tako ga i idu tretiraju. S vremenom. Tako ga i tretiraju. Moderni, znači, za razliku od Engleza, koji jako teško naprave produkta trenera koji je u korak sa vremenom. Pa, tako da, tu ni nemaš, možda ih nabrojiš. Pa, zato i kažem. A s druge strane, dobro si ovo baš napravio prognozu, znači, Nemac negde ipak garantuje neku vrstu uspeha da te neće unazaditi, možda neće doneti konačni proizvod, ali naravno nisu sad svi dobri, nije to sad ono kao pipneš pa dodir od zlata, ali, a, normalno. Ali očigledno metodologija celokupna na horizontali i vertikali nemačkog futbola je jako dobra. Nema šta. Što se tiče Italije, ajmo ovako, ubedljivi Napoli i Milan. Možda i preubedljivi, bez obzira što aj Kaljari kod kući zna da bude tvrd, to je Napoli baš dobro na kraju rešio. Meni je to bila dvojka. Nisam znao da će biti baš 4-0, ali meni je to bila dvojka. Ja sam radio u to vrijeme utakmicu u Wolves i Newcastle, nisam uspio da pogledam. Dobar je Conte trener da bi on mnogo traljavo ušao. Onaj poraz od Verone je baš bio neki šamar onako. Mislim da je on krenuo tu malo i da zavodi red i da slaže kockice i da mu se ne mešaju to. I mislim da je svima sad laknulo kad se završila ta letnja saga Osimen, kad on zna na koga računa i s kojim snagama kreće. Tako da, ono, od Napolija sad možemo da očekujemo neke bolje stvari. Što se tiče Milana, bilo bi previše. Ok, dali su 4 gola u prvom poluvremenu. Veruje se Fonseki, bio bi zaista baš promašaj da toliko loših stvari bude za Milan na početku. Ali vidjet ćemo sada kad ovaj Milan sa ovim resursima bude morao da igra i teške utakmice u Ligi šampiona. Mislim da je najbolji komentar to bilo bi previše. Stvarno bi bilo previše da su opet kiksnuli. Pa da. Monca Inter 1-1, Empoli Juve 0-0. Dakle, neće tek tako timovi favoriti osvajati bodove u seriji A. Ajde, Monca ima tu mnogo naboja, nesta na klupi, znamo koji su ljudi u upravi, tako da postoji naboj kada gostuje Inter. Ali, eto, na papiru najjači tim u zemlji nije pobedio. S te strane, ono što smo pričali, mogla bi serija da bude jako uzbudljiva. Ja se nadam, eto. Inter sad za 3 dana igra i protiv Manchester City-a, odnosno za 2 dana. Odnosno sutra kad bude izaš ovaj epizod. Da, znači još manje. Da. I ne možemo da se ne dotaknemo utakmice koju si komentarisao. Meni prvo, jako dragi Mateo Retegi. Da. Želim mu da bude ovaj prvi strelac serije A, baš mu onako želim od srca i zbog toga što je Atalanti napadač. Imao si 5+1, je li tako? 5+1 i onda 0-0. Ono što je, 0-0 u drugom. Ono što je zanimljivo, njihov posljednji duel, pre ovog što se odigrao juče,
isto se odvio. 3-2 je pobedila Fiorentina u Bergamu, svih 5 golova u prvom poluvremenu. Neverovatno. 2. juna je bio taj meč. Šokiran sam. Da sam to znao, možda bi probao nešto. To ti je bilo odloženo kolo, tipa odložena utakmica 28. kola. Nije imala, taj meč, koliko se ja sećam, nije imao rezultatski značaj. I baš ono 2-3 u Bergamu, 5 plus u prvom poluvremenu i na kraju tako ostane. Tako je bilo i juče s tim što je Atalanta pobedila. Lukman se poigravao sa odbranom Fiorentine. Meni Fiorentina ne liči ni našta, stvarno. Ja mislim da Rafaele Paladino ne može nikako da nasledi na pravi način Italijana. Pritom oni igrači su realno diskutabilni, nema mi tu nekog kvaliteta. Sa druge strane Atalanta u svom stilu, nekako Gian Piero Gasperini, to je isto trener kojeg obožavam. Fiorentina je 2 puta vodila, 0-1, pa je bilo 1-2 i onda preokret u roku od, pa manje od 60 sekundi, Lukman i De Ketelare, ali Lukman šta je radio na tom meču i u prvom i u drugom poluvremenu, upisao je asistenciju za Retegija. Prvo je tako lako izbacio Bovea iz prijema, ono je napravio je da ne kažem šta od njega, mislim stvarno ono, iz prijema izbacio dečka kao da ga nije bilo na terenu i onda centar šut preko Ranierija, toliko precizan i na kraju Retegi gol. I onda taj pogodak Lukmana gde je promešao 2-3 igrača Fiorentine i pogodio De Gea bliže uga. Krivo mi je zbog De Gea, to je bio njegov debitantski nastup u Seriji A, primio je 3 gola, ali kad igraš protiv Atalante u gostima, oni jednostavno tako igraju. Ono što je zanimljivo, Gasperini je izjavio, pošto je Atalanta loše krenula, 2 uzastopna poraza i jedna pobjeda na početku šampionata, odmah su ga napali novinari, o čemu se tu radi, šta se dešava, rekao je pre početka reprezentativne pauze da za njegovu ekipu sezona počinje posle pauze. Eto, to će možda pomoći ljudima koji vole da se klade na Atalantu. Ima smisla. On to nije rekao bez veze. Sigurno. Prvo zato što njih je poremetila činjenica koliko su reprezentativaca imali. Imali su super kup u ranoj fazi, jer mi nismo tu videli u stvari koliko je Atalanta nespremna za početak sezone, a koliko je Real. Jer je Real u jednom trenutku 30 minuta dominirao. Tako je. I onda nismo očekivali takav Real u prvom kolu. A Atalanta sa druge strane je dobila 4-0 u prvom kolu, i onda je posle imala neke loše nastupe. Što znači, nije bez veze to Gasperini rekao i to nije čovjek koji se razmeće izjavama da bi sad nešto nekome kontrirao. Tako da, jako si dobro ovo postavio, znači sad od Atalante možemo očekivati jako dobre stvari. Ja mislim da zato što Atalanta je generalno dobar tim, ima dobri igrači, ima strašnog trenera. Možda su i dalje uživali malo u toj Ligi Evrope. Bilo je neki povreda, nečega, nije tu odmah, svako mogu da zauzme svoje mesto. Najveći trofej u istoriji kluba. Jeste. I treba im posvetiti pažnju zato što predstavljaju nešto uzbudljivo sa svim tim. Prvo, dakle dolaze, kakva je sistem, kakva je infrastruktura, znači nema razmetanja novca, imaju dugoročno poverenje u trenera i tako dalje. I očekujem žurku protiv Arsenala. To je baš. A mislim da si ovim najavio nešto posebno sad, pošto mi smo se malo prošetali po ovim ligama i završili smo još jedan segment ove 6. epizode. Da. E, sada ja imam jedno lepo obaveštenje. Mozart je napravio jedan sjajan projekat pod nazivom Liga pobednika i nagradni fond je čak 16 miliona dinara. O čemu se tu tačno radi, najbolje je da pogledate na sajtu, da ne bismo mi sada ovde objašnjavali i trošili vreme, ali ono što je najvažnije, prognoziraju se sve utakmice koje su na programu tog dana u Ligi šampiona i tokom svakog takmičarskog dana se deli ukupno 1 milion dinara, odnosno po 200.000 za svaku od 5 kategorija. A kategorije, sad ću reći koje su, dakle, šampioni golova, tu se prognozira, odnosno tu se igra ono 2+, 3+, 4+, 5+, itd. Gol-gol šampioni, to je svima jasno šta znači, ili tako? Sve kombinacije gol-gol. Tako je. Onda šampioni kombinacija, tu su, koliko se ja sećam, ako se ne varam, tu su kombinacije sa golovima. Da. Znači 1+, prvo, 1+, drugo, 1+, prvo, 2+, cela i tako neke stvari, odnosno 1-3, 1-3, one najpopularnije igre. Tako je, pored toga ima još šampioni prelaza i šampioni konačnih ishoda. Tu isto ne treba objašnjavati, verujem da svi znaju. Dakle, prelazi klasični iz x-a u 1, iz 1 u 1, iz 2 u 2 i konačni ishodi kec x dvojka. I sada ćemo Sreten i ja dati svoje prognoze za prvo kolo Lige šampiona, baš u tom smislu. Da. Za svaki dan. Odnosno, ove igre koje su u opticaju, tako mi ćemo je. Tako tipovati. U tim kategorijama, da. Da, tako da, eto. Ajde, ja ću početi prvi. Dakle, utorak, Juventus PSV,
1 plus prvo, 1 plus drugo, to su kombinacije, odnosno to je kombinacija. Milan-Liverpool, tu igram gol-gol. Real Madrid-Stuttgart, to mi je kec. Young Boys-Aston Villa 3 plus. I Bayern München-Dinamo Zagreb iz keca u kec. To su tih pet kategorija. Dakle, kombinacija, gol-gol, konačan ishod, golovi i prelaz. Ovako, dakle, imamo Real Madrid, 1 do 3, 1 do 3. Juventus 3+, ovde sam ti skopirao, ali zašto ima logike, Liverpool gol-gol, jedan hrabri tip Sporting X i očekujem poraz Young Boysa iz X-a u 2. Dobro, to je utorak, idemo sad na sredu. Za sredu ja prognoziram Paris Saint-Germain Girona iz keca u kec, Celtic Slovan Bratislava kec, Klub Briž Borussia Dortmund 1 plus prvo, 1 plus drugo, Sparta Prag Salzburg gol gol i Bologna Šahtior 3 plus. Dobro. Bologna Šahtior od 1 do 3, 1 do 3, 1 do 3. Dortmund 4 plus, Klub Briž Dortmund 4 plus. Manchester City Inter gol gol. Paris Saint-Germain, Girona, tu sam isto stavio iz keca u kec i ono što sam opet stavio kao jedan tip koji mislim da može da se isplati, Sparta, Prag, Salzburg X. Dobro. I četvrtak. Ajde ovako. Feyenoord, Leverkusen, gol, gol. Monaco, Barcelona, dvojka. Atalanta, Arsenal, 1 plus prvo, 1 plus drugo. Atletico, Madrid, Leipzig, 3 plus. I prelaz ću da igram, razmišljao sam, Brest Šturm iz Keca u X ili Crvena zvezda Benfica iz Keca u X. Dobro. Ajde, nek bude Crvena zvezda Benfica iz Keca u X. Crvena zvezda Benfica 1 plus prvo, 1 plus drugo. Feyenoord, Bayer Leverkusen 4 plus. Atalanta, Arsenal, gol, gol. Monaco, Barcelona iz X-a u 2. I Atletico, Red Bull, Leipzig, Keca. Dobro, to je to. Dakle, otprilike tako funkcioniše ta Liga pobednika. Kažem još jednom, eto da podsjetim da pogledate sve na sajtu. Ima tih pet kategorija, da ne ponavljam sada, objasnio sam i imate na sajtu sve detaljno. E sada, ajde da damo free betove. Evo ovako, ovu emisiju ćemo dati free bet onome ko pogodi četvrtak, je li tako, četvrtak Liga šampiona? Da, šest utakmica. Šest utakmica se igra u četvrtak u Ligi šampiona. Ko pogodi, dakle, šest fikseva, dobit će 3000 dinara free bet. Kao i u prošlom izdanju za Premier Ligu, dakle, isti sistem, šest utakmica, Kets, X, dvojka su vam dostupni. Treba da istipujete fikseva, na YouTube objavi ove epizode i da date svoje korisničko ime na Mozart Bet nalogu. Tako je. I pobednik, ako ima više pobednika, prvi dobija 3000 dinara free bet. To je to. Šta ćemo dalje? Možemo na fikseve. Fikseve naše za sljedeću nedelju. Ajde. Jesi ti spremio? Jesu. Yes. Evo ovako. Ajde kažemo da si ti prošle, odnosno ovaj sad vikend imao 2 od 2, ja 1 od 2, meni je pao Rotterdam, odigrao je 2-2, Blackpool je pobedio, a ti si prošao... Zahvaljujući Daniju Ingsu je došao West Ham gol-gol, Fulham West Ham. Da, u 90 i neku minutu. I Wolverhampton ga je dao u prvom poluvremenu. Da. Sada kumulativna kvota 2.98 po Mozartu u ovom trenutku. Jedan tip onako malo hrabriji, moje neko viđenje trenutnog odnosa snaga, West Ham Chelsea Kets X 1.70. Utakmica koja otvara peto kolo 13.30. U poslednjih nekoliko duela uglavnom domaćin pobeđuje tim duelima, odnosno okršajima kada igraju jedni i drugi kod kuće. I očekujem, bez obzira kako je sve to izgledalo, mnogo bolji Tottenham. Tottenham Brentford domaćin 1 plus prvo i 2 plus na celom meču 1.75. To mi je baš dobra kvota jer očekujem da će Tottenham protiv ekipa kao što je Brentford biti potpuno drugačiji. To su moja dva tipa. Dobro. Ja ću opet niže engleske lige. Moj prvi fik za ovaj vikend je West Bromwich Albion Plymouth Cats.
to je Championship, i Liga 1, Chesterfield, Cheltenham Cats. E sada, ono što mi se ne sviđa, trenutno je kvota na West Bromwich 1.45 i pada, tako da verovatno će se smanjiti još. Na Chesterfield je takođe pala kvota, trenutno je 1.50 u Mozartu i verovatno će pasti. Ja ne volim da igram te niže engleske lige, ne volim da igram tako male kvote zato što smatram da su tamo timovi dosta izjednačeni, ne volim kad je neko toliko veliki favorit. Nema vrednost. Da, baš nema vrednost. Tako da ako se kvota na West Bromwich smanji, ja bih predložio Sheffield United Derby Cats, trenutno je 1.7 na Sheffield United. Dobro, to je to. Nećemo se baviti onim dodatnim predlozima, nego ćemo ostati fokusirani na ovo. Tako da... Ok, time smo dali sve ono ostalo što se tiče klađenja. Naši predlozi, free bet, trebalo bi malo da se osvrnemo na parove Lige šampiona. Konkretno neku našu priču. Daj mi neko tvoje viđenje, Zvezdin početak, Benfica. Evo, moj prvi komentar, ne kažem da je to sad presudno, ali voleo bih da se vrijeme promeni prvo. To je prva stvar koju bih voleo. To se igra u četvrtak, šta su najavili? Manje više sad, da ne ulazim u vremensku prognozu, nego eto, to je prva stvar koja mi pada na pamet. 22. Situacija je takva da je Benfica došla do kao neke stabilizacije, rastali su se trenerom, uvek tim koji ima određeni kvalitet, ima dobar pedigre. Ja sam ih prošle godine jednom ili dva puta komentarisao, na gostujućem terenu znaju da budu u problemima u određenim momentima, sad više to nije ta ekipa, ne mogu kažem baš da sam ih detaljno gledao, ali sigurno imaš neko mišljenje. Ja sam analizirao malo protivnike Crvene zvezde i moram da priznam da sam u prošloj epizodi malo preterao sa tim bodovima. Kada smo pričali koliko će Zvezda osvojiti bodova, malo sam se zabrinuo, tako da ja se nadam, ajde, prvi meč u Ligi šampiona, otvaranje, dolazi Benfica, bolje da ti dođe Benfica nego Barcelona ili Inter ili Milan. Istina? Mislim da Zvezda može da ostane neporažena, iako je naravno kvalitet na strani Benfike. Ne bih da prognoziram to, ajde, ali kada bih morao, možda bih rekao X neki, ne, mada stvarno je teško, Benfica je veliki favorit, pretpostavljam, nisam gledao kvote. A što se tiče broja bodova, šta si ti beše rekao prošli put za Zvezdu, ukupno? Pa ja sam rekao da li 0 do 5. Recimo, 0 do 5? Ja mislim, tako da sam se tu radio, ne vjerujem da sam baš rekao 0 do 6, ali nisam siguran sad. I tu negde ja i dalje imam mišljenje da je baš žreb bio nepovoljan za Zvezdu. Jeste, baš je nepovoljan. U ovom trenutku 1.95 plaća dvojka na Benfiku, 4.20 je Kets, 3.60 X na stadionu Rajko Mitić. Meni se dopada kako je završen prelazni rok, u smislu koji igrači su dovedeni, koji profili igrača, ako ćeš većinu vremena biti u podređenom položaju, odnosno protivnik će imati veći posed lopte, bez obzira da igraš. Pa dobro, da, imaš brze fudbalere koji mogu da istrče kontru. S te strane, Zvezda može na početak, na buku, na voljni moment da otvori dobru utakmicu možda, jer to bi onda dalo tebi mogućnost da se baš prilagodiš tome, da sačekaš protivnika, ne da budeš u podređenom položaju izrazito, ali vidjet ćemo, bit će jako zanimljivo kako je stručni štab pripremio utakmicu, vidjet ćemo koliko će Zvezda gubiti energije, uslovno rečeno, u ostalim utakmicama, i onda s tim u vezi nešto sam optimističan sad, eto. Za ovu utakmicu? Da, pa ja isto, neka... za celu sezonu ne mogu da ti kažem 8 utakmica, ali za ovu utakmicu sam nešto optimističan, ne znam zašto, mislim da bi Zvezda mogla da ostane neporažena, i sad sve zavisi. Pa isto ja delim to mišljenje, ali stvarno je, baš je zezno, to nije Benfica naivna, daleko od toga. A što se tiče ukupnog broja bodova, ti si rekao od 0 do 5, ajde, ja ću reći od, dobro, imaš ti veliki razmak od 0 do 5, ja ću reći od 5 do 8, od 4 do 8, od 5 do 8. Dobro. Daj Bože da bude 8 i daj Bože da stvarno robot na kraju bude upravo, jel Beša rekao da 8 bodova prolazi dalje? Pa da, onda se posle diglo na 9 i tako sad na kraju. Pa ne znam to sad, ajde, ali...
Inače, Benfica, Santa Clara, 4-1 u posljednjem duelu. Aktor Koglu, Di Maria, Pavlidis. Aktor Koglu, da, da. Oni su tu. Rolhajzer, Florentino, Kokču iza, Otamendi, Silva, Carreras, Bah i Trubin na golu. Pa mislim, nema šta, to ima kvaliteta određenog. Nije sad baš da je to sila, baš kao što si rekao. Nisu nije, to da. Inter ili Barcelona, ali... Ima meni je možda kada bi me pitao da izaberem klub za koji bih volio da dolazi, da dođe prvi u Beograd, možda bih ti rekao Benfica. Ne bih volio baš ni da bude Young Boys, ajde. Ali tu nešto Benfica ili ko beše još je tu među pa, ili Monako, tako neki, da ne bude okay. Ni najslabiji, ili Stuttgart, ne bude ni najslabiji, da ne bude ni najjači. Možda je dobro, zato što je ovo veliko ime, bivši prvak Evrope, nije iz Liga petice i ima određenih problema od početka sezone. Šta hoću ja ti kažem? Benjamin Rolhajzer, morao si se susretiti s njim kad si počeo da radiš Argentinsku ligu. Tu očigledno ima napretka u karijeri, ali nije to igrač sada koji će treba da zaseni Marakanu, odnosno da zaseni protivnika. Ali ima tu ko će zaseni Marakanu. A ima, ok. Uvek tradicionalno ti neki Argentinci iskoče Di Maria, penzioner, opasni, razumeš. Da. Ali dobro, biće svakako interesantno, pa vidjet ćemo šta će biti. Prognoza je nezahvalna, ali eto, ono što svakako moramo pomenemo, ima mnogo atraktivnih parova. Izvini, sad kad pričamo već o Zvezdi, o našem fudbalu, danas sam pročitao informaciju ili juče, pošto večeras igra, koje su utakmice igra u našem prvenstvu? Jedinstvu protiv Radničkog. I pročitao sam da će Antonio Valencia biti na tribinama. Eto, morao sam to da kažem sad. Pa dobro, lepo. To su kontakti sa Matićem ili pa, nešto namenski baš dolazi? Ne, samo sam pročitao da će biti na tribinama, verovatno preko Matića, ne znam. Nemojte da se uplašite, čovjek je malo korpulentniji sada, ovo su na igračke dane. Voli verovatno da hasa kao ja. Što se tiče ostalih parova, nema baš sad vremena da prođemo, ali ajde, one najopečatljivije. Milan-Liverpool, meni je tu baš sad... Liverpool posle onakvog poraza, Milan posle pobjede gdje je dao protivniku 4-1 poluvreme, a to ništa ne mora da znači. Ni poraz ovih, ni pobjeda ovih u nekom ukupnom utisku, to baš ništa ne mora da znači. Pazi, Milan-Liverpool i City-Inter. Da. To su realno dva najbolja para. Red. Samo što se igra Manchester City, Inter se igra u Manchesteru. Da, ovo se igra u Milan. A Milan dočekuje... A šta očekuješ od te dve utakmice? Šta misliš, ko će pobediti? Ja mislim da City može, mislim ne može, City će dobiti, ali mislim da prima gol. Mislim, aha, dobro. Čak eto, sad možda GG3+, ima mi neku vrednost. A Milan-Liverpool, možda sam nešto ovde sam isprognozirao, ali gol-gol. Da oba tima mogu da daju, da treba da daju gol, ali baš da ti kažem kako bi mogla se završiti utakmica, nemam predstavu. Da, ja sam prognozirao gol-gol. Mada ne bi me čudilo da na kraju to bude 0-0, iskreno. Pa, Milan je znao pod Piolijem da odigra jako tvrdo na međunarodnoj sceni. Neočekivano tvrdo. A dobro za kladionicu. Atalanta-Arsenal. Mislim, sad će neko reći, fokusirani ste na premier ligaše, pa zato što jesu najatraktivniji parovi tamo gde su premier ligaše. Pa realno šta, Real igra protiv Stuttgarta, Barca s kim igra beše? Monako, Barcelona. Protiv Monaka, da, nema toliko atraktivnih duela. Fan od Leverkusen bi moglo da bude. E, to će bi, to što se tiče golova da. I intenziteta, ali tu će svi da krenu, tu neće plaćati golovi mnogo i onda će svi zaleteti, ako ne bude dovoljno, pitanje je da li tu kvota može da se isplati. I znaš koji par je meni zanimljiv? Juventus, PSV. Jeste. Mislim da će to biti baš dobro. Jeste, zato što Mota sad posle ovih 0-0 sa Empolijem, gde je Juventus kroz parametre bio dominantan, ide jedan potpuno drugačiji izazov protiv ekipe koja je onako od strane mnogih procenjena kao vrlo, vrlo nezgodan rival. Tako je. Eto, meni su to najzanimljiviji parovi. Realno, sad kad pogledaš, stvarno nema više. I ja mislim da će biti dobra utakmica Young Boys Aston Villa. Da. Gledajući, radio sam Young Boys u play-offu protiv Galatasaraja u prvom meču. Stvarno igraju zanimljivo. Ma, odlični su. Da. Kako su zasenili. Ok, negdje smo utvrdili da je žargonski rečeno malo Galatasaraj banda. A oni znači, su taktička disciplina i to. Da. Pazi, ali, oni imaju strašan tim. I ti sada kada pogledaš, u Ligi Evrope igraju i Galatasaraj, i Bešiktaš, i Fenerbahče. Imaćemo prognozu ko će šta da osvoji. Da su malo disciplinovaniji, bili bi prvi favoriti, ali ovako, možda ne bi prvi, ali bili bi u vrhu. Ali ovako stvarno ljudi, ono, baš su nedisciplinovani, je to blago rečeno. Da, da.
Mene zanima iskreno kako će proteći duel Atletico Madrid-Leipzig. Nešto, ili, verujem u pobedu Atletika, ali mislim da će biti zanimljivo. Ili 0-0 ili 4+. Da, zato što Metropolitano stadion je fenomenalan. Prvo kako je dizajniran, drugo kako može da bude zaglušujuća buka i to. Sad pričam iz iskustva, komentatorskog iskustva i s polja. Znači ne pričam po ličnom iskustvu jer sam bio tamo. Nadam se će se to promeniti. Ali po jednom trenutku neki produženi odmor malo Madrid i to. Ma da, evo, Relja nam potvrđuje. Mislim, podružen je odmor kad prođe ovaj kredit. Uglavnom, to bi bilo to negde. Zato što, ajde malo i da se zahukta ta Liga šampiona i da uhvatimo pravac sa svim tim, ali eto, to, negde smo se dotakli toga. Čuli ste za Ligu pobednika i u principu to je to. Zašto je sad ovo bitno? Išli smo ovom hronologijom, jer smo se bavili četvrtim kolom Premier Lige, pomenuli smo šta će igrati Premier Ligaši na međunarodnoj sceni i onda ih čeka jedno jako uzbudljivo peto kolo Premier Lige. City Arsenal. West Ham, Chelsea. Da. Derbi sezone. Pa evo, ajde sad da krenemo od toga. Rice je dobio jedan meč kazne. Znači on se vraća. Ødegaard još uvijek nije poznato, ali postoji šansa propusti duel. Pa ja mislim da neće igrati. I onda s te strane ti si uspeo ono što si ti rekao, da ukrotiš Tottenham. To je potpuno druga priča. A sad ideš na najteže gostovanje u ligi protiv jedinog tima koji ima maksimalan broj bodova. U ovom trenutku je Mozart dao 1.80 na Manchester City. Znači toliko se sad već, ajde kažem, poštuje Arsenal da nije ono apsolutni favorit City. Meni je to odlična kvota. Jeste. Zato što meni ima vrednost, zato što koliko god je Arsenal karakterno porastao, dobio derbi Londona, nisam siguran da u ovom trenutku koliko god je Arteta umrtvi utakmicu, ima šta je potrebno da izdrži na tom gostovanju. Možda grešim. Ja bih voleo zarad prvenstva da grešim. Da bude X2. I opet se vraćamo na onu priču što si ti rekao. 22 boda od 30 bodova protiv velike šestorke. 10 utakmica, bez jednog poraza. Upravo to. Ja mislim da će u subotu ili u nedelju, ne znam kad se igra utakmica, za vikend Arsenal doživjeti prvi poraz, eto računajući i gledajući rezultati iz prošle sezone. To je poslednja utakmica petog kola, nedelja 17.30. Eto, gledajući rezultati iz prošle sezone, mislim da Arsenal prvi put pada protiv velike šestorke. Mislim da City to pobeđuje i to, a neću reći bez većih problema, ali ne bi me čudilo da bude i tako. Nezahvalno je sada pričati, najavljivati šta će se desiti za bukvalno sedam dana, jer mi ovo, ajde šest, jer mi ovo snimamo u ponedeljak, tek slede mečevi u Ligi šampiona, možda dođe do neke povrede, možda dođe do nečeg, ne znam nija čega, možda se neko razboli, ko zna. I u tom smislu je nezahvalno prognozirati onako sa sigurnošću, ali meni je City favorit i mislim da će pobediti tu utakmicu. City se polako vraćaju svi fudbaleri. Arsenal bez Ødegaarda. Ødegaarda, kako god. Jasno. To je ogroman hendikep kad igraš protiv Citya. I mislim da će to Guardiola maksimalno iskoristiti. Haaland, ajde, bit će to zanimljivo videti šta će raditi Saliba i Gabriel protiv njega, da. Sad, i on će imati najteži izazov od početka sezona. Da. Pa da, možda i protiv Intera. Ok, ali opet ovo je najteži izazov u smislu koja ta tri boda u Ligi šampiona, iako ima mnogo više utakmica u Premier Ligi, ali meni je negde za celokupni karakter prvenstva jako bitna ova utakmica. I onda ova dva čoveka igraju fenomenalno, Artetin sistem je takav da je Arsenal doveo do toga da Raja bude zlatna rukavica iz prošle sezone i s te strane mislim da je to najveći izazov. Plus, ajmo ovako da kažemo, City ne napušta svoj grad. Znači, dočekali su Brentford, dočekuju Inter i dočekuju Arsenal. Arsenal je bio u severnom Londonu, ok, sad mora da putuje u Bergamo, znači logistički će biti opterećeniji i onda da putuje na Etihad. Tako da sa te strane dosta je stvari na štetu Arsenala. Ova kvota mi je izuzetna za keca, jer uvek je nekako bio City favorizovan baš po kvotama.
sad ovo ima vrednost i meni je drago zato što to negde pokazuje da ipak Arsenal ima s razlogom status prvog izazivača. Pa dobro, to je očekivan. Ali kažem ti, City se vratio Rodri, on je sada ušao, ali tako svi, na... Da, i to je baš Foden bilo... je bio na klupi, što znači da svi. Polako kreće. Sistem rotacije, Walker. Tako je. Tako je. Tako da mislim da meni je to iskreno kec. Ja sam čak razmišljao da to dam kao fiks, ali ajde, neće derbi da prognoziram. Isto razmišljanje života mi. Ali sam preskočio. Pa nisam hteo baš derbi da prognoziram u tom smislu, znaš. Da. I ne bi me čudilo čak da krene kvota da ide gore. Ne znam zbog čega. Arsenal je eto pobedio taj derbi Severnog Londona i to na strani. Nije primio gol, što je... Tu je Arsenal napravio najveći onako korak. Jer protiv Tottenhema, koji je ekstremno ofanzivan i takve igrače ima, i protiv Postekoglo koji takav fudbal forsira, užasno, užasno rizičan fudbal, kažem ekstremno ofanzivan, da ti ostaneš nesavladan, to je sjajno, ali sada dolaziš na Etihad protiv realno, po mom mišljenju, ubedljivo prvog favorita za titulu i mislim da će Arsenal to izgubiti. Pa tu negde razmišljamo slično. Ja ne bih volao, zarad svega što sam rekao dugoročno, gde želim da Arsenal bude šampion. I čak sad, zašto sam sad sačuvao onaj deo priče? Vrlo je moguće da ovo prvenstvo neće biti rešavano na terenu nego za zelenim stolom. Danas je počelo zvanično saslušanje po pitanju 115 tački optužnice za Manchester City. Za sve zašto su optuženi od strane Premier Lige. I čitam najsvežije tekstove, koplja se i dalje lome. No, sada, ajde kažemo da raste broj onih koji tvrde da ništa epohalno se neće desiti na štetu Citya. A postoji šansa da šta god da se desi, da to bude dovoljno da njih izbaci iz trke za titulu, jer onda svi kao potežu pitanje kako su se osjetili Everton i Forest u trenutku kad su bili kažnjeni u sred sezone, što bi City bio povlašćen da odluka bude donesena na drugačiji način, u smislu da se City obezbedi još jedna sezona do kraja, pa tek onda da snose posledice. Tako da, mislim da oni koji su rekli da će Premier Liga biti pre i posle ove odluke, meni je to potpuno legitimno. Jer neke stvari više neće biti iste. Sigurno da neće, ali jel ti misliš da će City biti kažnjen? To si već pitao i ja sam rekao da ako je već toliko stavki, ako već ima propusta, treba da se dogodi zarad svega što je urađeno u fudbalu, ali mislim da neće biti ničega epohalnog. Dijelim mišljenja, ali ajde vidjet ćemo. Znaš, ovo možda ono, stariji se seća i one prve čuvene telenovele koje se pojavljaju na ovim prostorima i Bogati plaču. E pa to samo na seriji Burazeru. Tako da. Vrlo moguće. Ali to bi stvarno, kakav bi to bio bum u svetu fudbala, da se City kazni, da mu se oduzmu, ne znam, bodovi, trofeji i tako dalje. Apsolutno. E, hoćemo sada na pitanja. Evo, sledi derbi Della Madonina, sledi Super Klasiko. Si teo možda još nešto iz Premier Lige da iskomentarišeš? Pa, ili je daleko sad, ne znamo kako će izgledati svi klubovi? Pa ne znamo, evo, ne znamo ni što se tiče ni Milana i Intera, ni ovog Boke i Rivera, Juventus Napoli takođe igraju, West Ham, Chelsea. Sve je nezahvalno najavljivati, onako baš da ulaziš u detaljniju analizu, zato što 6 dana smo odaljeni od toga. I svi ovi timovi igraju, evo čak i Super Klasiko, River igra Libertadores. E, to mi je. Znaš. Ajde, možemo toga da se dotaknemo. Znači, znamo da im je to prioritet. I sad, pazi, Boka nema taj pritisak ni međunarodne scene. Igra se na Bombonjeri. Da. Imaju sad istovetan broj bodova. Malo bolje gol razliku River. Jel, imaju isti broj bodova? Isti broj bodova. Ja sam mislio da River ima bod više. Ne, zato što je Racing dobio. Pa, da. Ne. Sad su isti su bodovno. I Racing je dobio Boku u Klasiku. I Boka sad čeka na Bombonjeri River, vraća se Gallardo, koji je znao da izgubi lagano, mislim lagano, ne ubedljivo, ali zgubio je Super Klasiko sa Riverom, a mora da razmišlja o kolo-kolo. Znači, prvo gostuje u Čileju, pa mora da gostuje na Bombonjeri i onda da dočeka kolo-kolo. I s obzirom na to se veliko final igra na Monumentalu, meni je malo žao zarad spektakla kakav je Super Klasiko što ta međunarodna scena odvuče primat. Ali nema kalkulacija. Svedoci smo ti i ja kao ma kakve kalkulacije, ljudi u kabini koji su izvlačili timove. Šta god da se igra, brate, Super Klasiko, ne smeš ti da pošalješ poruku da to nije prioritet sa nekim izborom tima i sa bilo čim drugim. Ali vidi, ja sam radio jedan Super Klasiko, ne mogu da se setim šta je bilo tipa 3 dana posle toga, kada su i Boca i River... Jeste. Bilo je toga. E. Ili ne znam da li su jedni i drugi, znam da je Boka baš izvela rezervni tim
Ugo Ibare je bio trener, ali opet i ti igrači koji su izašli na teren su poginuli. River je pobedio 2-0 na Bombonjeri. Ne mogu da se setim šta je bilo posle toga, neka važna utakmica isto Libertadores. Pa i njihov napad ono do završnice kad su ja mislim u polufinalu stali, mislim da je to ta sezona, ali sad ni ja ne mogu setiti. Ali poslednji super klasiko, ja sam radio tu utakmicu, to je bilo u četvrtfinalu Liga kupa ili polufinalu gde su bili navijači oba kluba. E ono je bilo potpuno ludilo. 3-2 je pobedila Boca, preokret Cavani, Merentiel, ma ludilo, ludilo. Dugoročno argentinski fudbal. Kordobi se igralo. Dugoročno argentinski fudbal je pobedio jer nema više toliko smrtnih slučajeva. Od te 2016. kad su ukinuli gostujući navijače. Ali to je neverovatan hendikep. Za njihovu kulturu, za taj folklor, ta utakmica kad oni imaju jedni i drugi navijače, ne može da se meri ni sa jednim superklasikom koji smo mi radili zato što na našim kanalima uglavnom idu superklasiku dueli od kada nema onih drugih. Nema mnogo ovih navijača na Monumentalu ili na Bombonjeri. To se dobije jedan sektor. Ali potpuno je drugačiji ambijent kad vidiš boje jednih i drugih. A zamisli vamo da je 50-50 podela ulaznica. Pa čak i Madrid, kada su bili oštećeni, kada su iseljeni na silu iz svog grada. Ok, kad je ovaj šatro zvaničnik Alejandro Dominguez mislio to pa je uzelo ovu silnu. Mislim, sad ja ovde klevetam čoveka, neko može me postaviti na internet, ali nebitno. Aj, hoćeš, pa ne kažem, ali nisam jedini koji to tvrdi. Ovaj, to kad su dva tabora u isto vreme, tu to... A to je najbolje, to je kakav je to. Samo je šteta što ljudi kraj malih ekrana ne mogu čak ni da dobiju taj zvuk koji proizvode navijači maksimalno onako, zato što se stišava to, ne znam zbog čega. Oni nameste automatski reglere, da. Daj da kažemo tako da kao ne bi probijelo jer neće se bave time, nemaju komunikaciju. Da oni su previše glasni pa onda pa, kao smanje, tako dobijemo. Stave neki standard, ali dobro. Naravno, nekad vinovnici smo toga, ja sam često sam radio komentari sa utakmice Argentinske lige da u jednom trenutku taj segment pobedi. Znači, fudbal je stvarno zanemarljiv. Ne pričamo o Riveru i Boki, to se ređe događalo. Ali oni su znali da igraju skandalozne utakmice. Pa više takvih nego dobro. Ali buka, ona... Ja sad pričam neki Huracan Racing, kad bude dovoljno ljudi, 20-30 hiljada ljudi, El Cilindro isto, u jednom trenutku tebi ono što bude, kada ovi daju gol protivnici, pa krene pesma kao da su domaći dali gol, da. Neverovatno. Ali okej, okay. Uzbudljivo je svakako. E sad viš ovo što si naveo. Jaka scena, međunarodna, Juve Napoli... Derbi de la Madonina, imamo jak derbi u Francuskoj. Mislim, Marsida, ali... Nezahvalno je, nemo mi sad tu što da pričamo, zato što može se kadrovska situacija, nadamo se da neće, da se promeni na gore nekome, ali svakako se sezona zahuktava u najboljem mogućem smeru posle leta kako je bilo. Znači, određeni broj igrača igraju na olimpijskim igrama, imali smo evropsko prvenstvo, sledeće leto znamo šta nam dolazi, znači svetsko klubsko prvenstvo koje će trajati, ne znam, ono... Ma ne znam. Mislim, vidi, profesionalni fudbaleri sad stvarno zarađuju svoju platu, aj tako da kažemo. Zato što ih niko ne pita koliko slobodnih dana imaju, kad, šta mogu sebi da dozvole, koji luksuz, nemaju pravo, brate, da spuste glavu uopšte. Baš će biti uzbudljivo. Uglavnom, eto, obratite pažnju, počevši od sutra, svaki dan ima nešto dobro da se gleda. Jeste, još sad Liga šampiona počinje i odmah posle toga slede ovakve utakmice. Jeste. Igra se i Liga kup, eto, engleski Liga kup dok je Liga šampiona. Uključuju se neke ekipe poput Manchester Uniteda i tako dalje. Da, u utorak igra United, odnosno večeras kada izađe ova emisija, ova epizoda. Sada probam da te pobedim prvi put u tipovanju Premier Lige. Ajde, došlo je vreme. Jel imaš parove, hoću ja da krenem, ti kako ćemo, šta ćemo? Ajde ti. Može. West Ham Chelsea, kao što sam dao tipu, ostavim tome, Kecix. Dobro. Aston Villa, Wolverhampton, Kets. Fulham, Newcastle, X. Leicester, Everton, Kets. Liverpool, Bournemouth, Kets. Southampton, Ipswich, koristim drugu duplu šansu. X2. Tottenham, Brentford, Kets. Crystal Palace, Manchester United, X. Brighton, Nottingham, Kets. I Manchester City, Arsenal, Kets. Dve duple šanse. Ovo će biti bez veze zato što smo baš slični. Pa dobro, ajde vidjet ćemo negdje se možda promeni. West Ham, Chelsea, Cats X. Aston Villa, Wolvesi, derbi zapadnog Midlandsa, meni je to X. Fulham, Newcastle, X. Leicester, Everton, X. Liverpool, Bournemouth, Cats.
Southampton Ipswich X2, Tottenham Brentford Cats, Crystal Palace Manchester United 2, Brighton Nottingham Forest Cats i Manchester City Arsenal Cats. Dobro. Koliko se razlikuje? Možda tri par? Pa mislim čak ni toliko. Čak ni toliko. Bez veze. Pa nema veze, pa ajde sad. Ne, znaš šta se razlikuje? United? Pa uvek United. United, Leicester, šta si ti igrao? Ček da imamo Leicester, Everton, Cats. To se razlikuje, to je dva. Fulham, Newcastle? X. A da, dva para se razlikuje. Ne, i Aston Villa, Wolves. A da, dobit ćeš, evo, dobit ćeš ovo. Pa vidjet ćemo. Možda sve krene u pogrešnom smeru. Dobro. E, možemo sad na pitanja da počnemo, da krenemo, a? Može. Hoćeš prognoze, ono što su tražili ljudi, što smo mi obećali da ćemo dati ko osvaja ligu, ko osvaja Premier ligu, Lige Petica, ajde. Što se tiče Premier lige, tu smo rekli da ćemo prognoze... A mogu ja i ljude i tebe da zamolim nešto? Ajde. Da to ostavimo za sljedeću epizodu. Ajde. Samo da vidimo prvi put kako će ovi što igraju Ligu šampiona izgledati na međunarodnoj sceni. Nije to presudno, nego čisto nešto, imam neku želju da se još nešto skuva. Ne sad u smislu da je bitno da li ću čekaš, ja reći... Čekaš ove derbije, Milan, Liverpool, Milan, Inter, pa recimo, nešto, City, Arsenal. Još nešto da se vidi malo u tim nekim međusobnim. Iako to nije presudno, iako je ostalo 30 plus utakmica, ali evo, ajde, da dobro. Imamo lufta do ta završnica septembra, pa jedno sljedeću nedelju, eto, na moju odgovornost. Hvala Filipu, hvala vama na razumevanju. Znači, u sljedećoj epizodi prognoziramo šampione pet najjačih liga. U Premier ligi ćemo gađati ko ide u Ligu šampiona i ko ispada. Da. I prognoziramo ko osvaja, ne znam, Ligu šampiona, Ligu Evrope i Ligu konferencije. Da. Ali to ćemo dati po dva tima, ajde, da ne bude. Gledao sam Ligu konferencija, ono je... Tu ide Chelsea kao favorit, mada ja mislim da neće osvojiti. I onda, znaš koliko praznih mjesta, ono je baš užasna konkurencija, stvarno. Meni je Betis tu napravo, ali ajde, poslućemo. Možemo na pitanja? Ubiše ih povrede Betis trenutno. Pa ali nema ko drugi. Možemo na pitanje? Može. Naravno da nisam prebacio na kompjuter. Mislim, ni ne mogu da, shvatio sam da ja ne mogu da prebacim, tako da neću više to ni da pričam. Sad prvo pitanje, naš Relja. Sretene, da li koristiš makrobiotičku hranu? Kao smršu si u obrazima malo. Jel može? Može. Strahinja, pita Strahinja Joksimović ili Joksimović, koju sljedeću utakmicu komentarišeš? Ja sutra, odnosno večeras, radim Engleski Liga Kup Manchester United Barnsley. U sredu radim Celtic Slovan. Za vikend i dalje ne znam. I ta utakmica Manchester United Barnsley će mi biti 400. prenos. 400. Čestito. Hvala. Stefan Vuković pita Rabio u Unitedu, to je gotovo. Rabio je prešao u Marseille. Radaković, da li bi ostavio Amada na desnom krilu ili doveo neko pojačanje? I ako bi koga, pa sada biram, mislim, doveo bi naravno mnoge fudbalere, ali da ne pričam ovde sad o nekim nerealnim igračima. Ali u ovakvom stanju, naravno da bih ostavio Amada pre Antonija i levo bi držao Garnaća. Ako ne smene Ten Haga samo, ako smene Ten Haga samo da ne dođe Southgate, sa ovim se apsolutno slažem. Da, ne bi to bio nikakav boljitak. Da. Armageddon 18. Vaš komentar na situaciju Anela Ahmed Hodžića i oproštaj od reprezentacije u 25. godini. Dobili smo, ja mislim, još dva pitanja u vezi sa ovom situacijom. Ne znam da li si ti ispratio. Ja ne mogu da pričam nešto kad ne znam sad, znam ono što se pojavljuje u medijima. Ja, a ja ne, verujem toliko medijima, siguran sam da ima nešto iza. Video sam komentar njegovog oca, video sam komentar Anela, video sam i komentar njegove devojke, odnosno žene, ne znam da li mu je žena ili devojka. I stvarno ne mogu da dajem sad ja sud neki o tome. U navijači misle da, ili i otac njegov misli da mu je devojka zabranila da igra za reprezentaciju. Meni je to suludo. Ja stvarno ne želim uopšte u to da poverujem. I eto, mogu da kažem da sam siguran da to nije slučaj. Stvarno ne znam zašto momak ne igra za reprezentaciju i krivo mi je što mu se sve to sada izdešavalo u fazi karijere kada pa verovatno beleži najbolje rezultate. Mislim, ajde ispoje sa Sheffieldom, ali sezonu pre te je u Championshipu stvarno bio izuzetno dobar i svakako da bi jako pomogao reprezentaciji Bosne i Hercegovine, ali ne mogu da kažem zbog čega je on dao, odnosno zbog čega ne igra, zbog čega neće igrati za reprezentaciju u 25. godini. To je stvarno šteta.
To je luksus koji Bosna i Hercegovina poput silnih drugih reprezentacija nema. Tako je. Sada ono što mi ne znamo, koji su zaista razlozi, kome je tu sada sujeta ego proradio, ko koči, ko pravi lošu atmosferu, ali ja se nadam zarad onoga što on može da donese, da će se to rešiti što pre. Nema, BiH nema taj luksus, to je jednostavno tako. Pazi ovo, kvota 1.01, da pitanja počinju sa rečenicom moram sa mobitela jer nisam prebacio pitanja na laptop. Ko je taj čovjek? Ko je taj? Hadžik, H-A-D-Z-Y-C, 87. 3000 za gospodina. Od mene. Ne, free beta, kao. Ovo je nastavak pitanja, sad ne mogu da nađem prvi deo. Da li ste upućeni kakvo je stanje sa povredama u Barceloni? Kada se vraćaju igrači i ko po vama najviše fali Barsi? Izvoli, Sreteno. Pa vidi, u ovom trenutku ja sad nemam taj presek, jer sam bio malo češće stavljen na Real Madrid. I ovaj, s tim u vezi, ako Lamin Jamal bude ovakav i ako Lewandowski bude tu negde sa golovima, mislim da nije toliko više pitanje da li im neko toliko fali. Naravno da mogu da budu bolji. Nemam preciznu informaciju kad će se ti odsutni vratiti. Trenutno se ne osjeća ništa u Barsi da neko fundamentalno fali. I ja sad možda zato što tu sad nemam pojma, malo sam egocentričan kao pa očekujem neki pad njihov. Mislim da će u jednom trenutku doći u problem i mislim da će tek sad biti izazov da se sačuva zdravlje igrača. Tako da konkretne stvari da pričamo o povređenim ne mogu sad u ovom trenutku. Eto. Ali mislim da će već sad ovih 10 dana pokazati šta i kako. Ne za celu sezonu, nego pričamo o tome kako će izgledati sistem rotacije i šta može da uradi Hansi Flick da rastereti pojedini igrače. Dobro. Jer koliko god je mlad Lamin Jamal, to videli smo, ti njihovi mladi igrači su često stradali zato što su imali veći broj minuta možda na seniorskom nivou nego što je to bilo očekivano. Ali kako je Jamal otvorio sezonu, stvarno? Ono što si ti pričao, izvini, sad malo trošim vremena, ono što si ti pričao gde Barsi mora da se oda priznanje za veličinu kluba. Ma kako ne? Kako, ne treba koji je sistem reći. Razvojen u odnosu na ono, znaš, ja sad ne, sad će opet neko reći hejtujete Real, ali lako je Galaktiku se napraviti kada ih privlačiš nekim svetlošću Velegrada i ovim i onim, sve to stoji, ali, znaš, ali ajde, evo samo ovako da kažemo. De Jong fali, to je čovjek koji može da napravi razliku. Araujo iz prošle sezone u pojedinim sekvencama također može da napravi razliku. E sad ostali Christensen, Fati, Gavi, Ansu Fati, Fati prežaljen malo od strane Barcelone. Nažalost, ja sam očekivao od njega da, malo. Dobro. Mislim, Gavi ima svoje mesto i Barsa, gledajući ovo, sad možda bude mnogo bolje. Ali trenutno ispada da im niko ne nedostaje. Eto. Našao sam, Armagedon je poslao nastavak pitanja za Anela Ahmed Hodžića. I generalno, šta mislite o njemu kao igraču, koji su njegovi dometi, Championship ili Premiership? Ovo je zanimljivo pitanje. Ahmed Hodžić je momak koji naravno ima dosta limita, tako da kažem. Sporiji je fudbaler, međutim u vazduhu je dobar, pogotovo na ofanzivnim prekidima. Da li može da igra Premier Ligu? Mislim da može, ali to su neki donji timovi iz donjeg dela tabele. Sa druge strane, Championship sigurno među vodećim klubovima. On je baš tu negde. Može da ali opet ajde u kom timu sada da ga stavi, u koji tim da ga staviš pa da on tu izdrži iz Premier Lige, sad razmišljam, a da ostane u Premier Ligi. Svi imaju sad, da kažeš, dobre štopere, mislim. Pa ja ga ne vidim u gornjem domu ekipa. A ne pričamo o gornjem. Ja sad razmišljam ono Nottingham Forest, tu je sad Blacky Milenković. I Murillo i on su baš komplementarni. Da, razmišljam, ne znam, Brentford, Wolverhampton. Pa eto, Wolverhampton je ostao bez Maxa Kilman. Mislim, tu je negde, eto, baš na granici Premier Lige Championshipa. Samo sekund, sad sam se vratio dole. Može li Havenberg iznijeti cijelu sezonu na poziciji 6 ako bude zdrav? Ako bude zdrav, to je najvažniji deo ovog pitanja. A nije samo to, ne može celu sezonu. Evo, ova utakmica je pokazala da u kontinuitetu u Premier Ligi ti moraš da budeš posebna zverka.
opet ne idem sad na ono kao jedna loša utakmica Liverpoola pa se upirnje prstom u njega. Treba da mu pomognu da ga rasterete. Znači da bude tu još jača konkurencija. Eto, to je moje mišljenje. Dobro. U jednoj epizodi su bili dresovi iza Ronalda, Anrija i Vidića. Jel postoji bolja trojka od te u Premier Ligi? Pa realno ne postoji na tim pozicijama najbolji igrači. Evo i sad su tu. Dobro, tu je Kane, evo ga Ronaldo. Na tim pozicijama, otkad ja gledam Premier Ligu, najbolji futboleri. Pa tu sam. 85% mišljenja, da. Ali eto, pričali smo o toj poziciji levo krilnog napadača, Azar je bio čudesan, ali on je osvojio zlatnu loptu i Ligu šampiona, svoju prvu karijeri i jedno i drugo je osvojio prvi put, što znači da je bio najbolji fudbaler sveta. Da li je vreme da Vlahović promeni sredinu? Pita Milorad Đilas, 3. Ne. Zašto ne? Zato što još uvijek ni Juventus ni on nisu pokazali svoj maksimalni potencijal. Znači Vlahović igra u jednom Juventusu koji je u procesu tranzicije, koji se zahvalio Allegriju, treba da vidimo ovaj Juve, Motin Juve, treba da vidimo Juve koji igra na 3-4 dana utakmice, treba da vidimo Juve kada se uklope Novajlije, znači taj Kop Meners, taj Douglas Luiz da su u startnim postavama, da neki njihovi biseri sazruju i onda s te strane Vlahović treba sebi i Juventusu da još malo šanse, ima vremena za njega, u jednom trenutku će stići sigurno ponuda Juve ako bude procenio da nije on više taj igrač, odnosno da može da profitira više od transfera, bit će to dobar potez i za Juve i za njega ako dođe, ali trenutno nije, moje mišljenje. Dobro, samo da se vratim na temu dresova, ovaj dres sam kupio na Santiago Bernabeu stadionu, a ovaj Vidićev dres, ne mogu da se setim, dobio sam ga od jednog prijatelja, bivšeg fudbalera. Mislim da je, da li protiv Stoka ili protiv West Bromwich Albiona taj dres. Zaboravio sam koja je sezona. Njegov dres u kojem igrao. Da. Idemo dalje. Piterica. Fićo Kralju, hvala puno. A gdje je Fićo Kralj? Da li se kvalitetniji fudbal igra u Seriji A ili Primeri? Moje mišljenje je Serija A, veliki pozdrav. Hvala puno još jednom. Ja isto smatram, opet to je nezgodno pitanje, jer ako kažeš da je Serija A kao kvalitetnija, neko može odmah da te poklopi zato što je Real šampion Evrope i koliko je samo osvojio Ligi šampiona u prethodnih nekoliko godina, ali generalno gledano, ja Seriju A mnogo više volim i smatram da je mnogo bolje, zanimljivija, brža i atraktivnija liga od Španske. Ako izuzmeš Real Madrid i Barcelonu, ali bukvalno samo njih, ili ajde i Atletico, evo ja sam radio Atalanta-Fiorentina, strašan meč, ok, Atalanta je šampion, odnosno osvojila Ligu Evrope, ovi su bili u finalu Lige konferencija, ali koji su uporedi neke klubove u Španiji sa njima i ne kažem, nije samo do golova, ljudi se varaju kad misle da je, ne znam, 5 golova dobra utakmica. Nije samo do golova. Meni je drugo poluvreme Atalanta-Fiorentina, gde nije bilo ni jednog gola, bilo savršeno. I eto, ja generalno, ja sam kao klinac, verovatno svi mi, odnosno moja generacija i slične generacije, su počele da najviše da prate fudbal u Seriju A. Ono dok je bila na Pinku, Calcio, kad su igrali Adriano. Vrhunac fudbala. Tako je. I ona čuvena himna, pre početka, nedelja, 15 časova, meni je to bio, znaš, ja sam živao za taj termin. To, da. Parlamo Rekomića tu. Najbolja stvar, sad se naježio, ali stvarno. I Serija A je generalno, meni je prvi omiljen igrač, mislim, ajde, ja sam zbog Ronalda počeo da volim fudbal, da ga treniram, da živim za fudbal, ali igrač kojeg sam najviše voleo u tim nekim trenucima kad sam bio klinac je bio Pavel Nedved. Njega sam obožavao, ali baš sam ga obožavao. Mislim, naš kako Pavel sam mrzeo tu skotinu, brate, šalim se. Ne, ja sam njega stvarno, ja sam pustio kosu zbog njega. On, nije stvarno veliko poštovanje, ali nikad mi bio, nije drag bio, brate. Ja, ne znam da li mi je prvi dres taj, ja, u stvari nije, Ronaldo je, ajde, meni je Ronaldo bog, meni kad neko kaže nešto protiv Ronaldo, ja odmah vidim, šta, mislim, kako može neko kaže nešto ružno za Ronaldo, pričamo kao o fudbalskim kvalitetima. Ali s Nazario da li ima Ronaldo. Ma ne, kažem ti, stvarno često, baš često ustanem kada spomenem njegovo ime. Zato što je po meni najbolji fudbaler, najbolji napadač, ne koji se ikada rodio, nego sam ubeđen da dok sam ja živ, boljeg napadača neću vidjeti. Može Haaland da postigne još 300 golova, meni stvarno. Vidi, ti i ja smo tu baš istovetnog mišljenja, zato što ja verujem malo, ima tu malo za
za psihologiju analizu. Taj period smo mi romantizovali, nama to ne može ništa da nadiše. Ja se slažem, ali pazi ti kad ti znaš da, na primjer, u Palermo igra Fabrizio Miccoli, je li tako? Je li imaš ti sad nekog u Salernitani koji je kao... Prvi čovjek za koga su savremenici, njegovi savremenici, znači saigrači i protivnici, ako me razumeš, tako pričali, prvi čovjek toliko da su pričali o njemu sa strahopoštovanjem je bio Luis Nazario de Lima Ronaldo. Da ja znam, da smo čitali, znači prvi čovjek da znamo. Sad pričaju oni o Ronaldo i Messiju, ali tu se često mi mišljenje razmimoilaze. Ovog čovjeka, ti koji, pazi, to su ljudi koji su strepeli, znači pričam ti od Neste Maldinije i ostalih. Da. Znači, tako da tu ima ono, znaš ko je imao? Ima one kolegijalnosti gde će ti svaki Manchesterovac koji je ostao veran klubu pričati o njemu. Ok, sad malo manje on vredi navijačima Manchester Uniteda. Kao što će ovi iz Barcelone pričati o Messiju u hvalospevima. Ali generalno vamo, ne bitno da li su bili saigrači ili nisu. Vladimir Jugović šta priča o Luisu Nazariju? Ma svi, pa pazi, Ronaldo ti je čovjek koji je igrao za Real, Barso, Milan, Inter, svi ga vole, svi pričaju. Znači evo, ja ne navijam ni za Barso, ni za Real, ni za Milan, ni za koga od tih klubova gdje je on igrao, ali realno, ti meni sada pustiš klip, ja da vidim njegov prvi kontakt, njegov prijem, bilo šta što uradi na terenu, meni je to magija. Ma da. Baš mi je... Ja bih samo da se nadovežem na pitanje. Ja imam izuzetno poštovanje za španski fudbal. Zato što sticam okolnosti u posljednje dve sezone, dosta komentarisanih utakmica. Prvo o tome kako se njihovi igrači prilagođavaju, šta je uradila reprezentacija, kako oni profilišu igrače, kako rade sa mladima. Sve to govori o tome da je to jedna pobednička nacija koja ima dobar sistem. Ali, u biti, verovatno sad postoji subjektivnost, čak i španska produkcija prenosa je pokušala da nadmaši Premier ligu sa proizvodom, sa onim kamerama, sa ekranom u ekranu i ostalo. Oni uvek prednjače po nekim situacijama. Ali sam proizvod Italije ima takav šmek. Pričam na malom uzorku utakmica koje sam komentarisao. Znači, to je sad duplo manje nego Španci. Ali meni je taj, znači, Torino-Bolonja nosi neki šmek da to ne može da objasniš. Kogod da je ljudi na stadionu. Ja slažem se. Na španskim stadionima osjetiš da je manji broj ljudi. Ma kako ne? Osjetiš da je prazno, vidiš nekako i drugačije je sve. I sama realizacija prenosa koliko god da su oni otišli napred, nekako mi tu Italijan. A sada se vratimo na sam kvalitet fudbala, ja zbog tog šmeka možda mogu da kažem što i ti da je bolji, a opet s druge strane, malo sam video da Španci ipak u tom radu sa mladima i igračima, kako ih izbacuju, kako vreme prolazi, kojim zvezde dolaze u ligu, jesu malo otišli napred. Ali nije to sad toliko izraženo. Ne može to baš precizno da se tvrdi. Evo, Torino je dobro počeo sezonu i sada je odigrao utakmicu 0-0 protiv Lećija. Ja nisam gledao taj meč jer je bio u isto vreme kao moj duel ovaj Atalanta-Fiorentina. Ne znam kakva je utakmica bila, verovatno je bila užasna, tako da u svakoj ligi, pa ti u Premier ligi se dogodi katastrofa, ne dogodi, nego u svakom kolu imaš bar po dva katastrofalna meča. Ali ja više uživam, ja mnogo više volim italijanski fudbal nego španski i isto tako mnogo više volim engleski fudbal nego italijanski, tako da meni je tako, ne znam, meni je Španija... Kada bi me neko pitao, imao sam i ta pitanja omiljene lige za gledanje, za komentarisanje, meni je engleski fudbal broj 1, italijanski broj 2, pa nemački broj 3, mi radimo nemački kup, ja obožavam kad radim, zato što nemačku Bundesligu sam jedno vreme pratio nenormalno mnogo, pa mi je tek onda, na primjer, Španija. Kad kažem engleski fudbal, tu računam i Premier ligu i Championship, pa mi je tek onda Španija, znači Španija mi je tu na nekom petom, šestom mestu kada pričamo o ligama koje najviše volim da gledam. Ali ne pričam sad o El Clasiku. Iskreno o timovima koje sam simpatisao kroz istoriju, o atmosferi na tribinama i svemu, slično mi je to. Znači, ne slično, nego čak istovetno. Eto, ajmo dalje. Ne znam, koliko trajemo, Relja? Skoro 2 sata. Dobro. Mišljenje o Hramebrahu, to je bilo. Najboljih 11... svih vremena, to smo već pričali. Omiljena evroligaška košarkaška ekipa da nisu Zvezda i Partizan. Zašto? Pa meni Partizan nije omiljena košarkaška ekipa, meni je Zvezda, a ja ne pratim košarku, tako da nemam omiljenu. Jer ti imaš ti? Pa nisam razmišljao na taj način, evo majke mi. Nemam. Ne, ok je pitanje, ali sad ne, idemo dalje. Ne bi sad da trošim vreme, zato što... Da. Jedino ekipa, brate, gde sam svojevremeno prošao plus pojena na tu ekipu, eto. Ma ja to ni ne igram, eto, meni je omiljen Olimpijakos, ajde, ali to je zato što je Olimpijakos. Evo sad, mada ja ne znam dva igrača, ja ne pratim basket. Ja dok ovo izgovaram, ispred je Patrola iz Drajzerove. Dođi, dečko, kod nas. Eto.
da možete da birate klub, a da nije velika šestorka, koji bi vodili ove sezone u Premier ligi? Ja bih Leicester ili Fulham, a ako bih pogađao, ovo je nastavak, to Stevđa 03 pita, a ako bih pogađao, Filip bi sigurno Ipswich, a Sreten mi deluje kao neko ko bi se zabavio, ko bi vodio Palace. Veliki pozdrav. Veliki pozdrav, Stevđo, dobro pitanje, ali ja ne bih izabrao Ipswich. Ja sam nekoliko puta rekao da je meni iz Premier lige ceo život klub koji najviše simpatišem, koji je trenutno u Premier ligi, pored naravno Uniteda, Aston Villa. Ja ovaj Ipswich gotivim zato što volim trenera McKennu i volim veliki broj igrača koji su u Ipswichu. Ali kada bi me sad neko pitao da vodim neki klub, a da nije iz velike šestorke, to bi bilo Aston Villa. Jer, kaže, taj klub stvarno ceo život simpatišem. Onako, Aston Villa, Sunderland, Fleetwood, Blackburn. A, si vidio, ajde skreće s teme, ali vrh tabele Championshipa, najažim se. West Bromwich Albion, Blackburn i Sunderland. Jo. Dobro je. Sjajno, sjajno. Samo pitanje koliko je to održivo s MVB-a. Da. Pa ja bih voleo Newcastle i West Ham. I to ne Newcastle kroz istoriju, nego šta više, ja sam uvijek bio negde na strani Sunderlanda u tom rivalstvu. Ali u ovom trenutku, zbog atmosfere i zbog projekta kakav je Newcastle, a generalno I'm blowing bubbles, tako da taj šmek ima baš onako nešto, nemam pojma. Ali ja dam primjer, eto, rekao sam da volim, mislim, simpatičan Sunderland ceo život, ali stvarno nisam u tom fazonu kao da mrzim Newcastle. Jok, da, ne, stvarno volim baš, ne mrzim ni jedan klub iz Engleske, možda samo jedan. Pa dobro. Ja sigurno jedan. Ne, šalim se. Pa naravno, pa nije. Moram malo da začinimo. Mora. Sve nešto regulativa, neka sve fino, nešto. Gde vidite Ezea sledeće sezone? Ovo je baš dobro pitanje. Jeste. Ja ga ne vidim... Dobro pitanje. Ja ga ne vidim u Londonu. Ne znam zašto. Dobro. Ali postoji šansa po tom mišljenju da već u januaru rušite? Pa kako ne? Kako ne? Da, pogotovo ako Palas ovako krene, ako nastavi da se raspada. Pa. Kako ne? Jer Gej je ostao. Mislim, Gej i Jeza nemaju veze da nemaju neke veze, da ne pomisle ljudi da mislim da su ista pozicija, nego to su bili glavni igrači Crystal Palace-a. Uspeli su da sačuvaju Geja, ali otišao je Joakim Andersen. Ne bi me čudilo da neko pljune neku određenu svotu novca za Jeza i da ga odvede. Da, jasno. Ili to sam već rekao, nemam vremena da čitamo baš to i ovdje ima baš dosta ili. Kako vam se čini igra Tottenhema na početku sezoni i šta mogu da urade u Evropi? Čekaj, ja nešto. Igra Tottenhema na početku i šta mogu u Evropi? Da. Pa ako budu pravili jasnu razliku između toga šta im je prioritet, oni mogu na svoj kvalitet da dođu do neke faze. Ali završne borbe, kad im se budu preklapale sa ostvarivanjem ambicija u Premier ligi, ja ih ne vidim daleko na međunarodnoj sceni, jer njima je prioritet da se što pre stabilizuju sa osvajanjem bodova u domaćem šampionatu. Jer oni moraju da budu konkurentni što duže da se nadaju top 5 plasmanu. Tottenham da bi otišao daleko u Evropi, da bi izborio dobar plasman u Premier ligi, on mora da se pojača na zimu, da dovede dobre igrače u veznom redu i mora da probudi Postekoglu ili kogod, da probudi te ofanzivne fudbalere koliko god može. Son je zaspao, Son je tu meni jedino svetska klasa, ovi ostali, mislim, pričali smo o njima na početku epizode, Richarlison, Solanki, Brennan Johnson, mislim... Mogu ja jedno ili da pitam vas dvojicu? Ajde. Sarma ili punjena paprika? Punjena paprika. Ako je dobra sarma, onda sarma. Punjena paprika. Da, i meni je omiljena punjena paprika. Sarma, da, punjena paprika. Punjena paprika? Pa nemam ja šta ovdje da tražim. Vidi, pa imam, pa samo ti kažem nešto. Šta me briga, druži, ja otišao sam. Pa čekaj, pa znao sam da mora postaviti ovo pitanje, ovo nema veze sad, ovo će nekog da iznervira možda, ali ja sam sad zgrožen, šalim se. A znaš zašto? Evo, Andreja mi sutra sprema punjene paprike. Pravo si domaćicu, pa, slušaj me, to je teško jelo, pravo si domaćicu našao, pa svaka čast. Normalno je. Stvarno? Je. Pa šta je, koji se osjećaj javio da vas ovo pitam? Neverovatno. Ali sarmu sam jedno vreme... Sarmu sam jedno...
Ma nisam, meni čulo ne radi već 7 godina. Sarmu sam jedno vrijeme baš volio i onda kao da mi je dosadila, a punjenu papriku obožavam. To meni nešto jednom sam se... A pazi, dobra sarma, baš dobra, od neke onako starije gospođe, kuvarice tvoje, ono... Sarmu mi draga ispeci. Ima nekoliko pitanja za tebe, za rukomet. Ajde, evo ga prvo. Kaži. Karangelevski Marko. Pozdrav za Makedoniju. Pozdrav. Šta kaže sretan na izdanje? Sretan. Da. Šta kaže sretan na izdanje Pelistera protiv Paris Saint-Germaina? Naravno, pozdrav za najbolje. Hvala puno, Marko. Iznad očekivanja, zato što su mogli su da imaju napad za nerešeno. Malo se tu Paris Saint-Germain povukao, ali postoji... najbitnije je za Eurofan Pelister da se ne ponovi prošla sezona kad nisu osvojili ni jedan bod i mislim da idu ka tome, da su neke lekcije naučene, veruje se Angelovskom kao stručnjaku i s te strane oni i dalje nisu takmac da se nađu u nokaut fazi, ali da nekoga pobede, da negde osvoje bod, to mora da bude iskorak u odnosu na prošlu sezonu. Jesi završio? Pazi, isto pitanje, pitanje za pitanjem. Drugi momak, Spirikata 4, kaže šta misli sreten za Pelister u sezoni u ovoj sezoni u Ligi šampiona? Ne vidim ih u nokaut fazi, znači ne vidim ih na pozicijama od 1 do 6, ali ih vidim da naprave iskorak da ne budu sa nulom na kraju 14 utakmica. Dobro, Danilo Perić, 82-018. Pozdrav carevi, imam pitanje za obojicu. Za Filipa, ko je bio bolji fudbaler po talentu, Rashford ili Martial? Hvala puno, Danilo. Rashford kada se pojavio... Za njega se pričalo da je najveći talenat u posljednjih ne znam koliko godina u Carringtonu i to se pričalo dok se nije, odnosno pričalo se i pored Greenwooda, meni je Greenwood daleko veći talenat, Kobe Mainum je veći talenat, ali kada bih poredio Rashforda i Martiala je isto bio, meni je baš krivo što on nije napravio karijeru jer sam od njega mnogo očekivao, taj prvi korak koji on imao, nema puno fudbalera na svetu, ni dan danas kao što ga je on imao, ali kada gledam ovako ceo paket, možda mi je Rashford veći talent. Krivo mi je što Rashford, mislim, ajde, on ima šansu da opravda sve to, Martial ne verujem. A za Sretena, komu je draži, El Niño ili El Pistolero? A, verovatno El Pistolero. Uf. Kako se sve odigralo, da, El Pistolero. Da. Ali u jednom trenutku baš je romantično bilo sa El Niño. Dobro, neću čitati ova pitanja, lupam, da li je krajnje vreme da Everton ispadne iz Premier Ligi, o tome smo pričali. Marković, Nemanja... A nikad nije vreme da oni ispadnu, tako, ali ajde, da. Sad im se možda obio glavu sve. Marković, Nemanja, ukratko vaš put od klinaca koji su trenirali fudbal ili neki drugi sport u klubovima do komentatora. Ja sam, hoćeš ti prvi ili kako? Pa evo, mogu ja da kažem. Ja sam neko ko je... fudbal uvek voleo, negovao, imao prijatelje u fudbalu, realno odradio sam jedan fudbalski trening u životu, igrao sam mali fudbal, voleli su mi drugari kao pouzdanog, znači ništa posebno. Moja sportska karijera je podrazumevala dve i po sezone u rukometnom klubu Sinđelić, tu sam dobio šansu kao stariji igrač, u smislu ne ono dete klasično i mnogo hvala svima u Sinđeliću na tome i sa igračima, bio sam generalno zanemarljiv lik tamo. U jednoj sezoni sam bio starter na nekoj poziciji, to je krilo koje šutira iz ereta. Bio sam i na jednom prvenstvu Srbije i tako dalje, ali nisam igrao neku bitnu ulogu. Svima hvala što su me prihvatili, dali tu šansu. Zavoleo sam taj sport, nisam glup za sport u smislu da prepoznam situaciju. I već tada i mnogo ranije sam bio fasciniran komentatorskim poslom. Ja sam privilegovan zato što živim svoj san, u smislu da sam došao do toga, da 14 godina već mogu kažem za sebe, sam sportski komentator. I pozadina cele priče ide ka tome da u jednom trenutku sam otišao na drugu stranu, bavio se drugim stvarima, onda sam se vratio da se obrazujem za sportskog novinara i sticajem okolnosti, baš onako nekim neverovatnim sticajem okolnostima, kada je Arena htela da formira svoju plejadu mladih novinara, dobio sam priliku tada od menadžmenta u kom su bili ljudi koji su sada tu, Ivan Radulović, Nenad Milovanović i ostali. I onda smo mi gajeni od 2010. i eto, to je ukratko kako je priča išla. A dobro, ja sam imao malo drugačiju priču. Ja sam počeo da treniram fudbal baš rano i pre nego što sam krenuo da idem u školu, ako se dobro sećam. I prvi klub mi je isto bio Sinđelić. Prvi klub mi je bio Sinđelić, onda sam prešao u Zvezdu. Sinđeliću me je trenirao Dževad Prekazi i moram da kažem da mi je
uz Tomu Milićevića koji me odveo u Zvezdu, to su mi dva omiljena trenera sa kojima sam radio. U Sinđeliću sam trenirao, ja ne znam do koje godine, i onda kažem prešao sam u Zvezdu. Nakon toga, ne znam koliko sam godina bio u Zvezdi, onda sam doživio taj pad, pao sam s terase, povredio sam, imao sam ozbiljan problem sa glavom i sa vratom, morao sam da prestanem da igram fudbal. I eto, nakon toga, ceo život mi je stvarno bio san da radim kao komentator, ali bukvalno ceo život. Naravno, bio mi je san i da uspem kao fudbaler, ali posle tog nesrećnog slučaja koji mi se dogodio, znalo se apsolutno da ne mogu više da igram. Nisam ja bio kao neki talenat, odmah da kažem, već sam pričao o tome. Bio sam ono okej, ko zna šta bi, možda sad ne bi igrao i da sam nastavio. Ali stvarno, komentatorski posao mi je, bukvalno sanjao sam to da radim. Nakon toga što sam prestao da igram fudbal, počeo sam da radim kao scout i radim za jedan naš superligaški klub već 6 godina ili 7. I eto, pre 3 godine sam se zaposlio, ili pre 2,5, kao fudbalski komentator, i ostvario sam apsolutno svoj san. Jer ja sam kao klinac, ajde, svi smo mi komentarisali utakmice dok smo igrali igrice, znaš, ali ja sam zvao drugare da igraju kod mene. Ja nisam igrao ni PES, ni FIFA, odnosno FIFA mi nismo ni igrali. Zovem drugare, napravim turnir kod kuće i ja komentarišem, ja ne igram. Znači, baš sam ono, bio sam lud za tim poslom i dalje sam lud. I eto, lepo si rekao, uživam zato što stvarno živim svoj san. Eto. To je to. Hoćeš ti nešto dodati? Nisi kasno. Postoje faza života kad si dovoljno zreo. Ja sam s 27 upao na arenu, pre toga sam bio u nekim drugim sferama novinarstva i shvatio sam da mi to nije uzbudljivo kao ovo. Pa da, vidi, možda nisam kasno, zato što sam ja, taman kad sam prestao da igram fudbal, taj period kad sam prestao da igram fudbal i kad sam se zaposlio, na primjer, da sam ostao duže u fudbalu, ko zna da li bih išao na faks uopšte, da li bih završio, da li, znaš, ko zna šta bi bilo. Tako da, okej, iskoristio sam to vreme na neki drugi način. I eto, ne kajem se, naravno. Jedino, ajde, volio bih da sam počeo ranije, zato što stvarno ceo život, od ne znam koje godine mi je to bila želja. Ja sam, pre dok nije bilo svih ovih podataka, ja slušam komentatore šta pričaju na nekim utakmicama, imao sam svesku gde sam zapisivao sve one podatke koje oni izbacuju. Baš sam bio lud. Lud sam bio za tim poslom. Imao sam svoje idole u tom poslu i bukvalno sam razmišljao samo o tome. U svakom slučaju, postoje određeni kriterijumi, postoje neke srećne okolnosti koje moraju se poklope i tako dalje, ali ono, ko zaista to želi, nek proba jednom da se izbori, nek vidi šta i kako, negde će mu možda biti slomljeno srce, neko možda ima dovoljno šta je potrebno i tako dalje, ali u principu ovaj posao ima mnogo izazova, ali je prelep. Ajmo dalje. Samo da se vratim sad, izvinjavam se. Evo ga. Lagano krčka se punjena paprika. Dobro, ovo smo imali, koji menadžer dobija prvi otkaz? Pa ti si dobrog tipa na Goodisonu. Pa i to, i rekao sam čak i Gary O'Neill. Ja sam na Lopetegija i dalje. Da. Mada verovatno Lopetegi ima jako onu klauzulu. Pa im se neće isplatiti baš. Zoran Damjanov pita Erling Haaland gde bi mogao kada mu dosadi City. A šta, gde može? Pa bukvalno gde može. On je mlad, znači to je samo ako budu opet upalili svetlo s Velegrada, Madrida tamo, i to je to. Dobro, Bogoevskis. Piti Sretena, kakvo mišljenje ima za projekat RK Alkaloid na čelo Sokire Lazarov? Pa, znajući kakav je bio igrač i da ništa ne radi napola, projekat, i ono što ja znam kao interno neke informacije, to je projekat koji dugoročno obećava. Zato što Kiril Lazarov je okrenut mladim talentovanim makedonskim igračima i tek po kojim pojačanjima koje onako treba da naprave razliku. Dugoročno, s obzirom na to koju on ulogu ima u makedonskom rukometu, to je nešto što ja vidim kao pozitivnu stvar. E sad, ne mogu da kažem da sam baš u toku sa stvarima, kakva je perspektiva i u kom smeru će sve to da ide.
Ali ako dođe na naplatu jedna cela plejada talentovanih igrača, sa njima se radi, to može da bude dugoročno benefit i za klub i za reprezentaciju. Dobro, Dimitrije D. pita, šta mislite o tome što Vila ima samo jedno klasično krilo u zagradi Leon Bailey? Meni je to neozbiljno za taj nivo. I o tome sam ja isto, ja mislim, pričao, ili smo mi pričali pre početka sezone. Po mom mišljenju, Vila nije odradila dobar prelazni rok, odnosno meni se taj posao koji su napravili ne sviđa toliko, baš zbog ovoga. Nemaju klasična krila, fudbalere koje su doveli i koliko su plaćeni, meni ne ulivaju poverenje. Evo kakvu je grešku napravio, ne znam da li si video protiv Evertona Onana. Jel Onana beše napravio? Kad je izgubio čistu loptu na sredini terena. Jeste. Kad je izašao hranljući posle. Da. McNeil mu je uzeo loptu. Nekako mi se ne sviđaju ti igrači, ne sviđaju mi se ta pojačanja za Vilu. Ja smatram da je Vila bila... Ali dao je dosta, izvini. A jeste, ali ja smatram da je Vila bila bolje prošle sezone sa Douglasom Luizom i ovim ostalim fudbalerima. Isti momak pita, najbolja postava, da sastavimo, ovo je baš dobro pitanje, ali najbolja postava od ekipa van velike šestorke. Uf, to zahteva baš. Neko će nam promaći, brate. Pa evo, ja bih stavio Watkinsa u napad, levo Gordon, u sredini Bruno Mora, Bruno Guimaraes. Čekaj. Bowen onda ide desno. Bowen desno. Paketa, pozicija isto. Desetke. Isto. Znači, Bowen, Paketa, Gordon, Watkins, iza Bruno i, na primer, ajde, seti se. Znaš ono, Pickford na golu. Ramsdale pre Pickforda. Ta ima tu sad opcija, ali... Ja bih čak sad možda naš Milenkovića stavio kako se brzo uklopio. A ja ne bih. Kako? Ima tu... Ja ne bih. Ima tu još... To Dibo još nije zadigrao za West Ham. Čovjek u koga su se otimali. Ono a ja bi na primjer Joakima Andersena stavio. Pa da. Ali ajde da... A čekaj, nemamo mesta za Ezea, jeli? Pa ja sam razmišljao o Ezeu, ali nema de. Mislim, Gordon, Paketa, Bowen. Bruno Guimaraes iza njih. Ko je tu još jedan? Ne mogu da se setim, ne mogu da verujem. Ko je tu... A Smith Rowe je ofanzivniji, ali... Ne može on da mi ugrozi ove napred. Nego ja razmišljam, znaš, da li Andreas Pereira sad igra to kao zadnjik da bude uz Bruna. I da igra, ne bi ga stavio. Ko je tu još? Pa ima, mislim, ali kažem ti sad, evo sad, meni je mozak stao za to. Ali dobro je pitanje. Odlično pitanje. Dobro pa pitanje. Realno bih izvukao nekog iz West Hema, nego gledam da ne bude baš puno igrača iz jednog tima. Ajde, možemo to sljedeći put da sastavimo baš lepo. Onako. Može. Isti momak pita Nasser Djiga jednog dana u Premier Ligi. Znak pitanja. Ja baš ne mogu to da predvidim i da... Pa ja mislim da on nije trenutno taj kvalitet baš za Premier Ligu. A ne, kao jednog dana je postavljeno. Ali da. Koliko tu vremena treba da prođe i koji je tu put specifična je baš Premier Liga. Ja mislim da bi on mogao bolje da se uklopi na nekom drugom tržištu i ne znam. Isti momak pita kako vidite Rangers i Celtic ako bi igrali u Premier Ligi, da li je to realno? To je bilo jedno vreme aktivno, baš jako. Pa to se često pričalo, ali ne verujem da će doći do toga. Šta onda da se dešava, šta će se onda desiti sa tom ligom? Neće ni doći do toga, pod jedan, a pod dva, da ih vidim, ne vidim ih u uskom krugu. Možda bi, zbog tržišta, jer predstavlja jednu celu dimenziju i narod, možda bi neko dao malo više novca, ali ne vidim da bi... Ja ih ne vidim u top 5. Englezi uopšte dozvolili da budu ugroženi s te strane. Da li je, isti momak, da li je Lautaro jedan od najboljih napadača na svetu? Po meni najsavršeniji igrač za Arsenal. Lautaro bi, da, ja mislim, odlično legao u Arsenalu. I ja Lautara volim. Da li je jedan od najboljih... Pa šta, mene uvek zanimalo šta to znači jedan od najboljih. To može neko ti kaže u top 3, u top 10, u top 5, neko možda se ogradi u top 20. Pa, jedan od najboljih to, jeste, mislim. Da, šta? Da je napadač svetskog šampiona sa značajnom ulogom, da je najbolji strelac Serie A. I to, ja sam
evo sad će možda zvučati loše, ali ja sam, s obzirom na to da sam komentarisao njegove početke, koliko je on bio fizički zreo i odmah dominantan, ja sam još više očekivao. Ne kažem da je podbacio, daleko od toga, on ima odličnu karijeru i on je dokazan, ali očekivao sam još više od toga da u jednom trenutku on bude redovno na radaru timova u Premier Ligi koji se bore za titulu i Reala i Barse. On jeste došao do toga i zato je fudbal zanimljiv, što Inter ima svog Lautara i on ta kao takav je dobar da bude i starter u Argentini i da bude najbolji strelac Serija, ali mogu da kažem da sam još više očekivao. Ali ovo što je pomenuto, voleo bih da ga vidim u Arsenalu. I ja isto. Baš voleo bih da ga vidim u Premier Ligi generalno. Slušaj pitanje. Može. Luciano 22. Ko su po vama najbolje žene fudbalera? Evo, reći mi sretena. Malo sam zatečen s ovim pitanjem. Ja ne znam što sam zatečen, jer mi je stao mozak. Znači, ne pomislim, neko sam čistunac, da ne brinem o tome, ali zaboravio sam sad stvarno, brate. Ne znam, ja već dugo na Instagramu pratim, dok ona uopšte nije bila popularna, ne znam kad sam je zapratio, Zoe Cristofoli, ona je meni baš onako, ali cela istetovirana. Ko je to? A žena od Teja Hernandeza. Oni su baš dobar, svi pričaju njima o Milanu. Meni se sviđala ona Balotelijeva devojka, ne sad sa Leminom. Ja mislim da je sa Leminom. Ajde, nećemo dalje. Nećemo. Da li postoji Aleksandar Jović, da li postoji šansa da Brighton izbori top 5? Dobro su pojačanja, pozdrav za braću i srce. Hvala puno Joviću, ali pozdrav. Ja mislim da Brighton ne može da bude u top 5. Jesu napravili strašan prelazni rok, doveli dobrog trenera, krenuli su malo da budu ozbiljniji u tom smislu, da zavukli su ruku u džep, što se kaže, izbacili neke pare, nisu više išli na ono svoju prepoznatljivu priču da uzimaju klince iz Etiopije i Ekvadora. Sa svih tržišta, da. Znamo ko je vlasnik, ko je prvi čovek Brightona, koji voli malo onako da se kocka, da rizikuje. Igraju takmičarski fudbal, ali nedovoljno, i moje mišljenje da nije to dovoljno za top 5. Ma ne, mislim da nema šanse. D3K7A top 3 najbolja pojačanja Uniteda u poslednjih 15 godina. To je bilo i prošlu emisiju, prošla epizoda, je li tako? Da, jeste. Ja sam rekao Bruno i Garnacho i onda posle toga niko. Bilo je 10, sad je 15, je li tako? Sad si pročito 15 ili 10? Šta 15 ili 10? A godina? Da. Pa ne mogu da se setim. Dobro, sad je bilo 15. Pa to sad. Isti momak pita Greenwood ili Garnacho. Kariusova žena, bravo. Kariusova žena. Kariusova. Da. Ma ima ih mnogo, nego da nećemo da idemo sad baš na tu temu. Šokiran sam zašto mi je potpuno stao mozak. A ako krenem da pričam... Zato ide, evo ti pitanje, Greenwood ili Garnacho? Da, ono kao trežnjenje. Ali nešto mi je najjače sad u glavi. Sarma mi sjede, nenormalno. Kakva žena Kariusa sa kakav Greenwood i Garnacho, daj sarmu. Majke mi moje, meni Garnacho. Meni Greenwood uvek. Meni je Greenwood omiljeni futbaler, tako da, iako Garnacho obožavam. Mislim, rekao sam u prenosu, mislim da je to nova sedmica United, ali prava sedmica, odnosno mislim da taj momak zaslužuje taj broj. Sve ovo što se dešavalo posle Ronalda iz onog prvog mandata je sramota što se tiče tog broja. Mislim da Garnacho stvarno ima kvalitet da iznese taj pritisak i da na pravi način nosi taj broj na leđima. Kao učas na teatru snova. Ma bre, samo pošto je u svađi nešto sa Ten Hagom, samo da... Stevan 034, pitanje za Sretena, mišljenje o pojačanjima RK Partizan i dometima u EHF kupu i ligi. Partizan će biti još jači. Ne znam sad da li kroz sezonu, ali već za narednu sezonu još jači. Pojačanja, možda sam ja lično malo više očekivao. Generalno, Crnoglavac je taj koji treba da donese kvalitet i... Ostale pozicije, mislim da oni koji su starosedeoci treba da naprave najveću razliku. Tu je kor uz onaj rad trenera Ćirkovića. Ono što mi se ne sviđa na startu je atmosfera koja je stvorena sa rivalstva Vojvodine Partizana, ali to je neko drugo poglavlje. Što se tiče međunarodne scene, ne mogu da sad tvrdim da znam svaku ekipu koja može da dođe do završnice. Tu će vjerojatno biti nekih skandinavskih timova koji imaju taj prirodni kvalitet i talenat, radeći s tim nekim mladim igračima,
Tako da koji su dometi RK Partizan ne mogu da tvrdim na međunarodnoj sceni. Možda će u jednom trenutku domaće prvenstvo imati prioritet, ali ajde kažemo da sem tih derbija sa Metaloplastikom, ali najpre s Vojvodinom, neće biti tu možda i pravih izazova za Partizan, ali vidjet ćemo. Dobro. El Loco 1919 pita, sretni da. Da li si u srodstvu sa Marinakisom? To si rekao prošli put. Nismo, da, ali ima jedna fotografija iz izlaska gde sam s Tompusom, bože majko, kao da stvarno smo braća neka. Isti čovjek te pita... Izvini, Marinakis, Hromi Daba i ja. Eto. Ko je gledao crtači iz stripove zna ko je Hromi Daba. Isti čovjek te pita za jednog rukometaša, ja ne znam da li će ga dobro pročitati, jer stvarno ne znam. Kaži. Gicel ili Žicel. Matias Gicel. Jedan od najboljih današnjice, danas Gicel je desni bek. E, pitate da li je Gicel najbolji rukometaš na svetu u ovom trenutku? Verovatno jeste. Uz Diku Mema jeste. Zato što prave razliku. E sad, opet možemo pričamo o tome, rukomet je došao do toga da ljudi koji na svojoj poziciji prave ekstremnu razliku bivaju pošteđeni igranja u odbrani. Ako baš nisu velika tela i neko ko se savršeno snalazi. Gicel i Dika Mem nisu toliko bitni defanzivno, s te strane ja više volim ono što je bio Nikola Karabatić, znači jasna uloga ili Momir Ilić, jasna uloga i u odbrani i u napadu sa doprinosom. Ali ono što radi Gicel, koliko čini Dansku boljom i koliko čini Berlin boljim, u ovom trenutku je nešto najbolje. Dobro, isti momak mene pita koliko Grand Slam titula do kraja karijere očekuješ od Novaka, ja očekujem maksimum još jednu. I isti momak pita da li će ove sezone Marko Nikolić ili Dejan Stanković prekinuti dominaciju Zenita u Rusiji. Da li mogu da prekinu? Ali tako? Da. Šta si rekao? Ne? Ne. Pa ja nisam pratio nešto Rusku ligu, ali znam da je Zenit baš jak... I ne verujem da... Ne verujem da može neko od njih dvojice da osvoji titul. Emri 03, koje utakmice komentarišeš u Ligi šampiona? Rekao sam i pohvale sve za Arenu Sport. Hvala puno. Ja radim Celtic Slovan. I sretan. Srete ne radi ove nedelje. Ne, ja sam bio bolestan i onda iz predostrožnosti nisam na rasporedu. Ali pratite vesti. Šalim se. Velinovski pita šta mislite o Fergusonu? Momak vredi nad 40 miliona. Evan Ferguson. Da, ma meni je to... Pa ja... sada je u drugom planu. Sad onaj potencijal koji je bio najavljen ima učinkovitijih igrača. Godine jesu na njegovoj strani, ali... Zbog tržišta, da, on može da izgura tu cenu. Ali ako se ne bude stabilizovao i pronašao s golovima, neće ta cena biti realna. Ma kakvi. Leonid Gverovski pita, šta misli da li će Haaland srušiti rekord postignutih golova u jednoj sezoni u Premier Ligi? Pa ja mislim da oni drži taj rekord, je li tako? 35 golova, 36, tako nešto. Pa kako je krenuo, mislim, šta? Verovatno da može da sruši, verovatno će srušiti. Sve zavisi od presude. U smislu atmosfere i svega. To naravno. Zašto hoću kažem? Zato što promenit će se možda prioriteti. Možda u jednom trenutku, ako izgube mnogo bodova, Premier Liga ne postane više bitna, pa Liga šampiona bude bitna i tako. Ali da će to biti... Dečko je mašina, mislim. Da će biti čovek koji pomera standarde s brojkama, to je to, brate. Nema šta. Lazar Kostić, 44. Ovo je zanimljivo, baš zanimljivo pitanje. Lazar Kostić. Šta? Santa Maria della Salute. No. Ma moj neki demon je vlad. Zanimljivo jako pitanje. Ko je po tebi najbolji igrač glavom i slabijom nogom? Dobro pitanje, ali sad slabija noga. Meni je slabijom nogom Greenwood. Pa, stvarno. Greenwood mi je najbolji igrač slabijom, ako je trenutno na svetu. Najbolji igrač slabijom nogom je stvarno Mason Greenwood, zato što ja ne vidim veliku razliku u šutu od njega između leve i desne noge. Stvarno je dečko majstor po tom pitanju. A najbolja igra glavom, realno, Olivier Giroud, Ronaldo, mislim. Ja sam voleo kako je Birhoff je bolestan imao, bio s glavom, Oliver Birhoff nekad, i Shearer je bio odličan. A ne, pričamo je mislim sada. A sada, meni se jako sviđa kakvu tehniku ima Mateo Retegi. Pa dobro, dobar je, ali ja mislim, meni je od Retegija bolji Žiru, pa bolji mi je Mitrović. Mitrović igra baš dobro, po mom mišljenju, glavom. Ronaldo je isto predobar, čovjek sa 1,89 m, koliko je golova postigao na taj način, kakav skok ima, kakvu tehniku udarca, kakav trze glavom.
Luke de Jong je veliki majstor u tom segmentu, veliki, veliki Just. Majstor, samo da to ne pokaže. Džeko je veliki majstor kada pričamo o igri glavom. I svakako bih ja to stavio Mitroviće. Jeste. I pozicioniranje, da, jako je bitno. Znači, sad gledam malo nekog defanzivca koji je tu, pa Sergio Ramos, mislim, ajde, sad ide malo nazad, ali dobro. Dobro, Spasić kaže, lepo sam se nasmejao kada je bio pomenut laptop. Veliki pozdrav za celu ekipu, radite odličan posao. Evo ga opet laptop, stvarno hvala zvezda, puno na pozdravima. Hvala mom bratu Lazaru što se postarao da kamen odradi svoje minus. Pitanje za Sretena, mišljenje o Vuku Borozanu i njegovoj karijeri? Nedovoljno urađeno za potencijal koji ima. Neću da ulazim u razloge. Verovatno i sam Vuko Borozan, kad se osvrne, ima šta sebi da zameri, ali da ne pričam na pamet. Dobro. 01 IV 08 kaže, i evo posle Marseja i Juventusa da kažem da ligi osvajaju još Barsa i Liverpool. On je prognozirao verovatno da će Marse i Juve osvojiti, a sada prognozira Barsa i Liverpool. Baš smelo. Ovo je baš smelo. Ja ne vidim to uopšte. Da, ti ne vidiš ništa od ovoga. Ja vidim nešto, ne bi me čudilo, samo što ne verujem da će Liverpool. Ja mogu samo... Ma ne, šta je Barca? Ja ne kažem da će Inter 100%, ali ma ne, ne vidim ništa od toga. Dobro. Ivanović D18 kaže Luton u Ligi 1. Ali ne verujem baš da će da ispadne u Ligu 1. Oni su sad i eto pobedili Millwall na Denu. Ne vidim ja to u Ligi 1. Da si trener Chelsea, isti momak pita, da si trener Chelsea, koji bi bio tvoj startni tim? Ajde. Pa koji bi bio? Pedro Neto, Cole Palmer i levo ko? Ajde, Sancho. Sancho je sad odigrao dobro. Ali čekaj, Neto ovde ili ovde? Iz tvoje vizure, gde je Neto? Pa desno, mora desno, ne može on levo da bude. Pa što napadao je, brate, levo u ulicima? Ma nije, on je desno. Desno je mnogo bolje. S tim što bih ja, morao bih da nađem prostor za Nkunkua, ali možda bih njega stavio levo onda, ne znam. Madueke ti nije nigde. Pa Madueke ja baš volim, možda mi je jedan od omiljenih igrača iz Chelsea, ali... Pa onda Nkunku da stavim u napad. Onda Nkunku da stavim u napad. Iza Palmera bi mi bili Enzo Fernandez sa drugačijom rolom, o tome sam pričao prošli put. Mislim da se on na loš način koristi. Mislim da Mareska trenutno ne izvlači iz njega ono najbolje. Pored njega bih stavio Laviju. Dobro, znači neka i sedam. Ne. A iza njih, ako su svi zdravi, Reece James, Marko Kurelja i štoperi, bukvalno kogod. Zato što su mi svi isti. Da. Svi su kiksare, što bi se reklo, i svi su dobri u tim nekim segmentima, tako da mi je to sve jedno. Veći problem imam tamo sa onom ofanzivnom linijom i sa napadačem, ne znam kako bih to posložio, ali Palmer i Neto bi mi imali zakucano mesto i Nkunku. Onda i ovaj Nicholas Jackson, eto. Dobro. Idemo dalje. Morgan Whittaker je ostao u Plymouthu, zaslužuje bolji klub, realno. Pa kako ne zaslužuje? Ne znam da li smo o tome pričali, ali ne bi me čudilo da ode već na zimu. Luton prošle sezone u Premier Ligi, sada Ipswich. Koji je sledeći klub iz Championshipa u Premier Ligu, šta bi bilo iznenađenje? Pa sad evo kako izgleda tabela. Baš onako prijatno iznenađenje, West Bromwich, Sunderland i Blackburn. Ja sam rekao da od Blackburna ne očekujem mnogo, zato što oni imaju veliki problem sa vlasnicima koji ne mogu da troše pare, ali i tad sam najavio da će prodati Semija Smodiksa jer oni od toga žive. I evo kako su to iskoristili. Prodali su Smodiksa, zaboravio sam koju cifru, i iskoristili su, doveli su fantastična pojačanja, to se sve lepo uklopilo. Rekao sam i tada da je meni najveća prednost Blackburna čovek na klupi. Justas je dobar trener, baš dobar trener i lepo je sve to uklopio. I Blackburn od
nije bio favorit za ispadanje, ali bio je tu favorit za donji deo tabele, i to baš za donji deo tabele. Sada postaje favorit čak i za play-off. Vidjet ćemo kako, šta će doneti sezonu u championshipu, to nikad ne možeš da predviđaš, ali sjajno su poklopili, sjajno su iskoristili taj novac od Semija Smodiksa. Sunderland je opet krenuo, za mene iznenađujuće dobro, pogotovo evo sada je otišao Jack Clark, mislim da će uslediti pad, ali ako neko od tih klubova izdrži, to bi mi na primjer bilo iznenađenje ove sezone. Zato što opet imaš Leeds, opet imaš Burnley i Sheffield United koji su tu realno iznad svih, Luton nije. Playoff može mnogo klubova da izbori playoff. Ova dva o kojima sam pričao, West Bromwich Albion, može Coventry, može čak i Bristol City se lepo pojačao, tako da ima tu kandidate. Faris pita šta kažete za ovu situaciju u Bosni i Hercegovini u reprezentaciji oko Ahmed Hodžića, ko je više izgubio, on ili Bosna i Hercegovina? Ma, na gubitku su jedno i drugo. Zato što Bosna nema taj luksuz, a on opet nema taj luksuz da nije prisutan na reprezentativnoj sceni. Jer to su neke stvari koje oblikuju, grade karakter, utvrđuju cenu, donose neprocenjiva iskustva, jačaju ulogu vođe, a on treba da bude u jednom trenutku vođa reprezentacije i eto, uz još neke momke. Isti momak pita, pitanje za Sretena, najbolji rukometaši iz svake XU Republike, a za tebe Fićo fudbaler. To ikada kao? Pa hoćeš ikada ili ne, trenutno ne, verovatno ikada ili od kad mi pratimo. Sad zavisi kako se gleda ta XU. Nema šta, ja, Kiril Lazarov, Veselin Vujović sa Cetinja, Ivano Balić iz Hrvatske, Slovenija, a tu sad ja neki igrače nisam gledao. Ajde igrače koji si gledao. Ovo što sam gledao bude Uroš Zorman, srednji bek, Bosna i Hercegovina. Tu bih morao se vratiti jer nisam razmišljao, ako gledam u teritoriju na kojoj je rođen. Iako je igrao za Hrvatsku, nek to bude Igor Karačić. Ima ovih starijih, ali ovo sam ja gledao. I Srbija, tu sam ja subjektivan, to je Dragan Škrbić. Sam zaboravio nekog. Ne znam, ne čujem te, nešto tiho pričaš. Ne? Škrbić, Lazarov, Vujović, Karačić, Balić i Zorman. Ajde, ja ću, kada pričamo o futbalu, sad najbolji futbaler Srbije, kojeg sam ja gledao, mislim, koji može da bude, ja bih rekao Nemanja Vidić, on igra na neatraktivnoj poziciji, ali to je igrač kojeg ja najviše volim i po mom mišljenju najbolji igrač u Premier ligi ikada. Odnosno ne ikada, nego kojeg sam ja gledao. Šta misliš? Pa dobro, meni ima logike. To je eri. Zato što ja nisam zahvatio vrhunce nekih drugih igrača. Pa da, o tom i pričam, da. Ajde onda Makedonija, Goran Pandev svakako, Bosna i Hercegovina, realno Edin Džeko, Slovenija, šta Jan Oblak, Milivoje Novaković. Da. Njega sam voleo. Ali realno Jan Oblak je Jan Oblak. Ko je ostao? Crna Gora i... Crna Gora, pa Jovetić ili Vučinić. Mislim, Jovetić je realno magija, dečko, stvarno. I Luka Modrić. Dobro, i za Hrvatsku Luka Modrić. Aleksandar Borojević. Da li Manchester United treba na ljeto da zamijeni Andrea Onanu? I ako da, kime? Isto pitanje za Shaw i Rashforda. Apsolutno sam za to da se zameni Andre Onana. Ja nisam bio za to ni kada je krenula priča da će on doći na Old Trafford. Ja sam bio protiv toga jer sam upoznat kakav je golman. Bio sam upoznat i tada o kakvom se golmanu radi. Što se tiče te pozicije, krenula je priča da United nije zadovoljan kako se pokazao Andre Onana. Pričao sam i o tome u prenosu. Navodi se da će United možda već na zimu krenuti po Unaija Simona. Međutim, on je povređen sad, ali tako? Vratit će se iz povrede. A ako bih ja birao golmana, to bi svakako bio, ako pričamo o realnim golmanima, to bi bio Diogo Košta. On se svakako isto i dovodio u vezu sa Unitedom još ranije, ali sada je stala ta priča. Sada se najviše spominje Unai Simon.
Da li će doći do tog posla, ja ne znam. Ja bih svakako voleo bilo ko da dođe i da zameni Onanu, jer ja tog golmana ne volim i nije mi dobar. Šta je još bilo pitanje za Luku Shaw, je li tako? Gde je sad to Luke Shaw. Da, ja sam siguran da će United na zimu potražiti novog levog beka. Ne znam zašto. Jednostavno ne možeš da se osloniš na Shaw i na Malasiju koji ne postoji. Ono što je važno, United u timu ima malog Harija Amasa ili Amasa kako ko želi da ga akcentuje, i od njega se mnogo očekuje, s tim što je on jako, jako mlad igrač i trenutno ga u klubu ne vide kao prvu opciju, što je potpuno očekivano. Oni njemu... kod Harija Amasa... oni sigurno u klubu vide njega u budućnosti, ali trenutno ne može da bude prva opcija. I... mislim da će na zimu United krenuti po tu poziciju. Isto se već navodi da bi meta mogao da bude Anthony Robinson. A ja znam, tokom ovog leta se pojavljivala priča, ja mislim da to nije bilo u medijima, možeš ti da mi kažeš ako si video. United se raspitivao za Kerkeza. Ja to znam sa neke druge strane, ali Bournemouth je tražio... To nisam video. Pa da, nisam ja nigde pročitao, ali kažem ti, dosta je pouzdana informacija. Međutim, Bournemouth je tražio oko 40 miliona i odmah se tu zaustavila cela priča. Tako da je United već razmišljao o levom beku i sigurno će nastaviti u tom smeru. I ja vidim taj potez Uniteda, možda na zimu opet dovede nekog na pozajmicu, kao što je to uradio prošle sezone sa Reguilonom. Sve dok je Shaw i dalje tu, ali džabe što je on tu kada ga nema na terenu. Posle toga ja mislim da će United već u sledeće sezone na kraju već početi onako malo bolje da razmišlja. Videli smo sada da su nove gazde mnogo, mnogo konkretnije. I mislim da će se dovesti prvi levi bek i da će ovaj Harry Amas biti ubačen u vatru polako, naravno, kroz kupove, kroz možda i Premier Ligu kao rezervna opcija, jer od njega mnogo, mnogo ljudi očekuju. Stvarno mnogo. E sad, da li će ispuniti taj svoj potencijal, to je naravno uvek pitanje. Ja bih samo kratko vratio. Robinson je sve bolji i bolji. Odličan je Robinson. I onda ako pogledaš, ne treba tebi na svakoj poziciji bude majstor ili top klasa u tome. Znači, tebi treba čovjek koji može se ponovi uz alt liniju toliko i kad se vrati sa tim istrošenim plućima da ne izgubi duel na svojoj polovini. Znači, on je dečko koji je već sad zavredeo standarde Premier Lige što se tiče dinamike i potrošnje. Meni je samo čudno što sad uopšte Mali Amas ne dobija šansu. Sad kad nema levog beka, nema zdravog levog beka. Ali dobro, mislim da će tokom sezone to biti, evo baš me zanima sastav za Liga Kup, to je utakmica koju radim večeras, odnosno u ovom trenutku sutra, ali kad izađe epizoda večeras. Tako da, eto, to je to što se tiče levog beka. Mislim da će United krenuti po tu poziciju. Kako komentarišete to da Erik Ten Hag ne počinje sa Ugarteom jer kao nije još spreman, a igra 90 minuta za Urugvaj? Ma ne znam šta da kažem. Ja nisam mogu da verujem kad sam vidio Eriksena u prvoj postavi, ali na kraju, eto, vidiš, ispostavilo se da je u pravu, čovjek pobedio je 3-0. Nemanja T. pita utisci što se tiče Manchestera i izmena u toku meča što je Ten Hag radio. Ja mislim da on to sada već počinje namerno da radi. Mislim, to što menja štopere, jer ja nemam pravo objašnjenja za to i mislim da nema nikog koji je iz fudbala ovako sada pitaš i nekog stručnijeg od nas. Nema, zašto bi neko menjao štopere svaku utakmicu? On je čovjek, ja ne znam zbog čega. Mislim da je to sam i rekao, postao je njegov trademark i mislim da sad... Kao ritual. Da, pa kao da to namerno radi. Kao da to namerno radi. Ne znam, ali ne znam ni šta će mu ta vrsta pažnje, a možda mi nešto ne primećujemo što neko vidi, ali nisam pročitao ni jedan, ne kažem da sam tražio, ali nisam pročitao ni jedan svrsishodan tekst šta je to u biti donelo na kraju Unitedu, ali dobro. Moram da kažem, to kad već pričamo o štoperima, De Ligt je odigrao sjajnu utakmicu, stvarno sjajnu. Ne samo zbog gola, nego i nazad. Ispao je samo jedan put kad ga je izbacio, sad sam zaboravio, da li Cameron Archer. Neko ga je izbacio vrlo lako, ali to je jedan kiks. Koliko je plagijata, koliko originala u vašem komentatorskom poslu? Sportski pozdrav. Sportski pozdrav za pitanje. Sportski pozdrav, da. Pa, verovatno mnogo. Verovatno mnogo plagijata. A malo originala, verovatno, ne znam. Nisam razmišljao o tome. Pa, nisam ni ja sad baš primetio, ali
s obzirom na to da je tržište povećano u odnosu na nekadašnja vremena, kada su svi ljudi bili autentični, sada sigurno dosta mlađih momaka, što svesno, što nesvesno, pribegne nečemu da nekoga iskopira ili barem krene da liči na nekoga. E sad, nije to sad toliko učestalo, ne mogu kažem da je to sad jak, jak trend, ali generalno možda i nisam baš ispratio u poslednje vreme dovoljno svakog u etru, pa eto. Dobro. Velja Vuk pita, da li se slažete sa intervjuom Nemanje Vidića? Kakvi su vam utisci? Pozdrav, braćo. Pozdrav za Velju. Pa mislim, ajde, svako ko mene prati na Instagramu zna da ja od prvog dana podržavam Nemanju Vidića, apsolutno. Smatram da je on trenutno jedini čovjek koji može da pomogne srpskom fudbalu, ali iskreno, ja ne znam da li bih voleo da dođe. Sa jedne strane bih, već sam rekao zašto, a sa druge strane ipak mislim da je on malo iznad svega toga i mislim da bi samo ukaljao svoje ime i dozvolio mnogima da ga uzimaju usta, mnogima koji to ne zaslužuju i smatram da mu to nije potrebno. Pa dobro, s te strane kad gledaš kao da si neki njegov bliski saradnik ili prijatelj, da. Sa druge strane, neko mora da napravi neku žrtvu da bi se nešto promenilo. Meni je bitnije samo od Nemanje Vidića kojim bi se timom saradnika okružio, zato što definitivno ljudi iz fudbala treba da se pitaju. Ali da ne to ne bude neki apsolutizam i tako, jer ja sam čuo neke priče da on ume da bude nezgodnog karaktera prema najbližim saradnicima i to, znači ako bi se samo njegova posvećenost, karakter, znanje, stečena iskustva u tom smislu i strogoća zarad konačnog cilja iskazali uz dobar tim saradnika, to je nešto što je neophodno. Eto, to je moje mišljenje. Pa dobro, kada su krenule priče o tome, sećaš se da je bio spisak koje ljude je okupio oko sebe. Jasne. Ja sad ne mogu da se setim svega, to je bilo davno. Pa dobro, ja kažem samo ovako, jer se možda stvari menjaju iz dana u dan. Ljudi menjaju stanovišta, uporišta i sve ostalo. Da, dobro, dobro. Ništa, hoćemo, koliko je prošlo? A to je to. 2,5 malo jače? Pa dobro, dosta je. Ništa, znamo šta je free bet, znamo kakva je sedmica, svaki dan imate da gledate nešto, gledat ćemo i mi, pa da sumiramo utiske i eto. Jel smo propustili nešto, ali treba još nešto da se kaže? Pa gde ćeš više, posle 2,5 sata, idemo sad na sarme. Da, a džaba sarme, nisam nikom naručio to. O, jel dobro. Nek pišu ljudi gde imaju dobre sarme. E da, ako je neko stvarno skoro van svoje kuće ili van nekog slavlja pojao dobru sarmu. Ali ja sam negde jeo, ali ne skoro, ali ne mogu da se setim. Ali dobro. Relja zna za ove integralne štapiće i ovo vidim sad. Relja je u treningu jako. Zre, smršo čovjek, brate, tu. Crta mu se stomak, pazi ovo. Ako želite da vidite Relju bez majice, 5-4-4-2. Šalim se. To bi bilo to, ljudi. Filip će već dati mogućnost da postavljate pitanje za novu turu, ali... Tako je, na mom Instagram profilu, to da kažemo, pošto nekoliko pitanja sam video, na mom Instagram profilu svakog petka ili svake subote postavljajte pitanja, profil je FM011. Šta si hteo? Prekinuo sam te... A sad setio dva pitanja sa YouTube naloga koje sam se setio, ali sam zaboravio da ih zapišem. Pa uđi da vidiš. Ući ću posle, pa ćemo ostaviti to za sledeći put, obećam. Dobro. Pozdrav ljudi. Ćao ljudi.